Moj današnji gost u pojačalu je moj dragi prijatelj Branko Đurković, poznatiji kao Plagosus. On posljednjih 5 godina živi u Berlinu i u podcastu je podelio dosta iskustava vezano za preseljenje, tržište i celu prostu situaciju tamo. Ali naravno pričali smo i o svemu onome što je tome prethodilo i kako je jedan povučeni momak iz Kruševca postao prvo programer, a onda i jedno veoma aktivno društveno biće koje je učestvovalo u formiranju nečega što često zovemo digitalnom zajednicom kod nas. Verujem da ćete uživati. Realizaciju ove epizode pojačala podržala je kompanija Epson. Epson je već više od 20 godina vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene od onih kućnih do profesionalnih. Posebno vam skrećemo pažnju na aktualnu ponudu Epson Business štampača. Naime, ukoliko je došlo vreme da kupujete štampače za vaše poslovne potrebe ili da zanovite trenutnu flotu štampača koju imate, obavezno istražite koja to sve rešenja Epson nudi, jer pored zaista sjajnih štampača koji vam nude besprekoran kvalitet otiska, mnogo manju potrošnju električne energije, mnogo manje otpada generisanog u procesu, uz Epson rešenje uvek dobijete i celu paletu softvera koja se kod drugih proizvođača doplaćuje, a ovde dolazi besplatno za sve njihove korisnike. Za više informacija pogledajte businessprint.com, piše se onako kako se izgovara. Hvala vam. Imam još jednu važnu vec za vas. Naime, od 1. maja sa krugom prijatelja radim na projektu našamreža.rs. To je jedno jako zanimljivo mesto za svakog ko je preduzetnik ili razmišlja da to postane. Mesto gde svaki dan izlaze neki interesantni korisni tekstovi, a jednom nedeljno predstavljamo neki zanimljiv mali biznis. Takođe, svakog meseca radimo veliki intervju sa nekim od zanimljivih ljudi sa ovog tržišta, nekim od ljudi koji su lideri u onome što rade, pa tako, evo, 1. meseca imamo Slavimira Stojanovića Futar. Uživajte, informišite se i pretplatite se na mailing listu ako su vam teme zanimljive, jer onda će vam svake nedelje stizati digest svega toga svakog ponedeljka na mail. Hvala vam. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tome. E pa, Branko, dobro mi došao. Bolje vas našao. Ti si jedan od retkih ljudi koji su bili u Pojačalu, mislim ti nisi bio, ti si sad u Pojačalu, Pojačavam se upravo. ali koji živi jeli, u Njemačkoj, u glavnom gradu Njemačke. Ja sam veliki ljubitelj, to svi znaju koji slušaju ovaj podcast. Clubbing, sve. A naročito jeli, njemačka industrija, mehanika i sve ostalo. Nisam baš mnogo vremena proveo u Berlinu, ali ono što sam bio nije bilo loše. Ali ono što je meni tu fascinantno je koliko zapravo u ovih prethodnih nekoliko godina naši ljudi dobijaju prilike da na jednom takvom mestu dođu i nastave da grade svoju karijeru i dobiju podršku kompanija koja na prvu loptu ti deluje da ono, ne bi tražile kadrove po celom svetu. I onda kad malo upoznaš situaciju, shvatiš da Berlin uopšte nije kao ostatak Nemačke, da je Berlin država za sebe i da je to jedan veliki kosmopolitski grad i po tvom izdanju vidimo da si ti jedan kosmopolitski čovek. Pričat ćemo kako si došao do tamo, ali ajde da krenemo od starta. Mislim, dugo nisi bio ovde aktivan, dok si bio aktivan znali su te svi zajednice kao Plagosusa. Ali niko zapravo ne zna kako sve to počinje i ja volim da ispričam tu priču za svakog gosta od početka, od mančmelo pitanja šta si teo budeš kad porasteš. Ok, sve je počelo kao jako mali, od uvek su me zanimale elektronika i kako stvari rade, ja sam bio od one dece koje vole da rasturaju svoje igrice i igračke i da od njih spajaju i da prave neke nove, spajaju elektromotore i te neke zanimacije. I od uvek su me zanimali kompjuteri, kod nas u porodici Borazer prvi kupio 286, pa je imao ono crno-beli ekran, pa je komšija kupio Amigu 500 sa ekranom u boji, što je bilo revolucija. I ja sam od uvek maštao da imam svoj kompjuter.
i pošto u to vreme nije bilo tako pristupačno kao sada, ja sam svoj prvi kompjuter dobio tek krajem osnovne škole, a krenuo sam da programiram malo pre toga, na papiru, jel te? I to sad zvuči nevjerovatno, ali mi smo nekako ta generacija između dve generacije, znači između onih old school, između ovih savremenih koji su odrasli uz internet i između onih starih koji vrte telefon ovako i javljaju se ovim gestom umesto ovim. I nekako smo dodirnuli obe strane i valjda i zbog toga to se ostavilo posledice na moj sata karijere. Tako što mene je zanimalo kako te stvari rade, i nije me zanimalo kompjuter kao nešto za multimediju igranje igrice, nego kako radi ta mašina. Tako da sam i pre nego što sam imao svoj račun račito kako su raniji stari kompjuteri radili kada su bili cijela jedna soba i sve to, i meni je sve to bilo fascinantno. I kao što sam pomenuo, prvi program sam pisao na papiru u QBasicu, jer nisam još uvijek imao računar, pa sam posle škole ostao duže u srednjoj školi, u osnovnoj školi zapravo, da prepisujem na informatici, da probam da li to radi. I to je krenula ljubav ka računarima u tom nekom smislu programiranja i kako stvari rade. I ta kompleksna mašina mi je uvijek bila fascinantna zato što ti iz ničega napraviš nešto što do sada nije postojalo. I to je negdje definisalo moj ostatak mog školovanja, a samim tim i karijere kasnije. Dosta sam pričao sa ljudima koji su softverski inženjeri o tome koliko zapravo samim nastankom softvera mi dolazimo u poziciju da možemo da pravimo kompleksnu stvar, a da nam ne treba fabrika, da nam ne treba velika radionica, da nam samo treba računar koji je dovoljno moćan da to može da potera, zavisi šta praviš, ali vrlo verovatno može da potera većinu onoga što na početku praviš i kućni računar. I da je softver zapravo tu otvorio gomilu mogućnosti, a da za ljude koji su tog nekog inženjerskog mindseta nije predstavljalo neki preterani problem da nauče to, ako su mogli da nauče sve ono što je bilo deo i mašinstva i tehnologije i elektrotehnike i svega ostalo. Šta je bilo sa srednjom školom? U srednjoj školi ove naše generacije su se prvi put kao malo kroz školovanje srele ozbiljnije sa nekim programiranjem. Da se ne pominje samo, nego da moraš i da naučiš nešto, makar i na pamet, da bi dobio neku okej ocenu iz informatike. Kako je kod tebe to izgledalo? Pa, slično kao što si već spomenuo, mi smo u srednjoj školi već imali ono kao Pascal i malo C, uglavnom Pascal, i meni je to nekako sa lakoćem sam razumevao, jer sam imao neko predznanje, ali me je interesovalo, jer računarstvo, to jest informatika, je takva nauka da, što se pokazalo kod mene na fakultetu kao primer, da ne može svako da završi, nije ono kao, e, čuo sam da to ima para, pa hajde kao naučit ću, ja ću to da radim. Sada već može, zato što imaju mnogo alata koji su pristupačni, ali ranije je bilo, moraš imati taj mindset i biti neko koji posle škole sedi za računarom i pokušava nešto da reši, da bi ti to išlo, jel te? I tako je bilo i kod mene. Meni je to išlo lagano i ja sam u srednjoj školi išao na takmičenja, bio treći tada u SCG i četvrti u Evropi iz informatike, i to mi je išlo lagano bez da sam učio, zato što meni to nije bilo učenje, nego dođem posle škole i dalje nešto radim. A drugi ljudi su to videli kao još jednu stvar koju moraju da nauče za školu, kao što si rekao, na pamet ili kako god, samo da prođu, i jednostavno ih nije interesovalo, jer kao ne može svako da bude doktor, ne može svako da bude programer, ne može svako da bude umetnik, neko rođen za to, neko nije. Tako da i meni je to definisalo, meni je to išlo, tad sam već rešio da hoću to da studiram, još uvijek nisu bile jasno definisane opcije kao sada, ali kao tada sam znao da ću se baviti računarima, nisam tačno znao gde ću, šta ću, ali sam kao već planirao, pošto je tada u to vreme bilo na ETF-u samo, već sam kao učio više fizike i matematike i te nekih stvari, da skupljam predznanje za ono što mi sledi. Jednu stvar hoću da te pitam, to nisam pitao nikog od gostiju, pričali smo o nekim takmičenjima i olimpijadama i tako dalje, ali za informatiku baš nismo imali konkretno nešto. Ja se sećam da je meni je takođe informatika išla vrlo lako i programiranje, jer je to bilo nekoliko godina iza onoga gde sam ja tad bio i nije mi bio problem, čak i ako je Pascal, koji ja nisam znao, naučiš relativno brzo semantiku i leksiku i možeš da programiraš, nije to, to su bazični zadaci permutacije brojeva i slično. E sad, ono što je bilo meni jako interesantno na recimo takmičenju iz matematike, to je da suštinski gradivo koje smo mi radili u školi i gradivo koje se obrađivalo na takmičenjima nije imalo nikakvih dodirnih tačaka. Ti si na takmičenjima radio potpuno nešto što nema veze sa ovim. Mogu si da imaš 50 petica iz matematike, ako se nisi ciljano spremao za takmičenje, radio zbirke i sve što treba, učio te nove oblasti, podoblasti,
apsolutno ništa nisi mogao da uradiš. E sad, koliko je to što je bilo na takmičenjima iz informatike bilo blisko ovome i koliko je bilo blisko nečemu što je u realnom životu upotrebljivo? A koliko su to bili jako zahtevni, logički problemi koje treba rešiti, a koje kad rešiš logički, posle nije neki problem da isprogramiraš. Da, zanimljivo je. Sad dok si to pričao, palo mi je na pamet da sve te stvari na faksu, ja sam studirao computer science, informatiku, računarske nauke, i sve to što sam učio tamo je bilo jako korisno, ali od toga primenjujem samo možda 10-20% u svakodnevnom radu. Tada kada mi treba tih 10%, tada je jako bitno, ali kao generalno samo tih 10-20%. I slično je bilo i sa tim takmičenjima. Tu je možda bilo 10, 20, 30% onoga što se učilo zapravo u školi. Ono kao za takmičenje smo se spremali posebno iz posebnih knjiga i u tom trenutku smo učili ono što se radilo recimo na prvoj godini faksa. Primjer samo, ne znam, biti operater i tako nešto, nije se pominjalo u srednjoj školi, a to je bilo na takmičenju, a to su stvari koje se rade na prvoj godini faksa. Tako da u principu prva godina faksa knjiga je nama služila za spremanje za takmičenje. Nije bilo dovoljno samo logikom, znači moralo je da se spremi, ali kad spremiš, onda je dovoljno ako imaš logiku da povežeš šta god drugo ti daju. Ali kao to znanje srednje škole nije bilo dovoljno samo za takmičenje, što je sad kad gledam iz ove perspektive dosta ne fair, zato što ako je takmičenje srednjoškolaca, trebalo bi da bude gradivo iz srednje škole. A što nije bio slučaj. Sa nečim što zahteva da iskombinuju malo ozbiljnije matematike, da. Fizike i svega ostalog. Ja se sjećam, to su mi pričali, neki nisam učestvovao u tome, nije toga bilo, ali neke mlađe generacije, da je njima recimo jedan vrlo, vrlo zanimljiv aspekt toga bio uvođenje kompjuterske grafike u tu celu priču i da ti, mi smo svi u školi radili u najboljem slučaju osnovne geometrijske oblike da iscrtamo, a oni su imali zadatak da naprave demo takav i takav do toliko bajtova, podređeni u nekom setu pravila, da ima svoju muziku, da ima sve ostalo i za to imaju par sati. I onda kao kad vidiš šta su ljudi napravili, to je beskrajno zanimljivo, posebno što ono, relativno lako imaš ove koji izađu u fraktale i slično, to sve izgleda psihodelično. Ali tako nešto je super zanimljivo, primenjivo, ne naročito, ali makar zanimljivo, dinamično, kreativno i sve ostalo. A onda kad kao malo kopaš po tim, ono, ne znam, olimpijadama iz matematike, fizike i sve ostalo, to je samo jako, jako, jako hardkor. Vrlo malo ima momenta koji su tu stvarno zanimljivi. Možda i ne treba da bude na tom najvišem nivou, ali nekako nisam siguran koliko se ljudi opredeljuje da se bavi time da bi radilo nešto tako. Kako je to bilo? Ajde, na našem, ono, na nivou tadašnje zajedničke države, ok, ali recimo to je evropsko takmičenje na kome si učestvovao. Kako je to izgledalo? Da. Pa sada dok pričaš, ono, meni mozak radi 200% i pokušam da povežem puno nekih priča, ali ja to pamtim skroz drugačije. Nama je to odlazak na takmičenje bilo doživlja i to je jedan dan kada ne ideš u školu, spremaš se, ideš sendvič i sve što ide s to. I to je kao ekskurzija, pa usput imamo i neko takmičenje iz nečega što inače volimo i što nas interesuje. Nikad nismo gledali kako se to povezuje sa nekim realnim primjerima ili realnim životom ili koliko je to interesantno. I kod nas je to bilo, mi smo radili zadatke pošto je iz Kruševca, radili smo u Kruševcu u gimnaziji i onda smo slali, pa je neka komisija to ocenjivala i davala bodove i dobili smo samo rezultat da je ono, koje smo mesto, a to je za evropsko, a na saveznom je bilo top 10 timova išlo za Beograd, pa nam opet to bila ekskurzija i onda smo opet išli igrom slučaja sa mojim x godina kasnije cimerima, bio sam s njima u ekipi, pa smo zajedno išli na to takmičenje i onda je više bilo kao to što smo već radili na nekom drugom nivou, na drugom mestu, ali kao nismo doživljavali kao nešto teže ili drugačije. Međutim, kada sam kasnije, ili recimo sad skoro, ne mogu zasmijem na YouTube, gledam te zadatke sa olimpijada iz matematike, na primjer, i onda su jako interesantni zadaci. Kad kažem interesantni, to će različitim ljudima da triggeruje različite delove mozga, ali recimo interesantne stvari iz matematike, meni su neka filozofska pitanja kako se šta definiše, kako šta radi, nisu sad brojevi, ali recimo na olimpijadi iz matematike su zadaci tipa koren od, lupam, 2001 na kvadrat minus 2002 na kvadrat ili 2 na 2001 stepen minus 2 na 2000 stepen. I sad to je više trik kako se to reši, jako je zanimljivo taj proces, razmišljanje.
dok kod nas na takmičenjima možda nisu bile takve stvari. Kod nas na takmičenjima su bile x zadataka, što poiste vreme, ko prestigne, ko šta stigne i to. I apsolutno nismo doživljavali kao nešto zanimljivo, matematike konkretno, i informatike opet nije bilo zanimljivo, bilo samo mi to radimo, nama je zanimljivo zato što je to neka naša stvar. I šta god nam daju, mi bi to radili, uopšte nije bilo zanimljiv zadatak. Jako malo se primjera sećam koji su bili kao, ovo je zanimljiv zadatak, način kako da se reši, ili zanimljiv postupak, ili zanimljivo formulisano i tako nešto. Totalno je čudno, jer se nekako druge osobine mere kod takmičara u odnosu na kako se to radi u svetu, na primjer. Kao da se gleda samo performance. Bukvalno, znači kao da smo svi radili isto i ko će na štoperici da brže i bolje uradi taj set instrukcija zadataka. I da, kao da se traži najbrži rešavač zadataka. Pre samog faksa jesi imao dodira sa nekim ljudima koji su se, da kažemo, već ozbiljnije bavili programiranjem, neko ko bi mogao malo da te usmeri dodatno nekom literaturom, svim tim stvarima? Pa, iskreno ne. To je bila paralela sa početkom interneta. Internet je još uvijek bio na dial-upu, pa smo skupili ono novac od užine da platimo 10 sati i onda učitaš 5 stranica, diskonektuješ se dok pročitaš sve i to. I onda smo već počeli sami da nalazimo neke resurse, ali nije to bilo uopšte na nivou kao što je sada dostupno, da ti možeš bilo što da naučiš od video tutoriala, kurseva, svega toga. Više je bilo nekih blogova ili bilo čak i naših autora. Tako da imao sam kontakte sa ljudima iz naše community tadašnje, koje sam igrom slučaja 10-15 godina kasnije upoznao preko Twittera i to uživo, ali sam imao kontakte sa njima preko foruma tada u to vreme IRC-a, ali ne u smislu mentora ili nego više kao nekih uzora, kao ja bih volao da radim ili ja bih volao da radim to što on radi ili tako. Jedini čovjek koga sam mogao da pitam nešto ili šta je bio profesor informatike u srednjoj školi, koji je stvarno bio ono lik legenda za programiranje, i kakve god probleme da mu damo, on je znao da nam objasni tačno kako radi ono u jedinicu i nulu u računaru, i znao je šta nas interesuje i kako da nas zainteresuje da nastavimo dalje. I to je bila jedna osoba koja nas je vukla da radimo dalje. Mi smo tražili još, on nam je davao to što smo tražili, i do faksa je bio jedini čovjek sa kime sam zapravo ja, osim pa drugara, pričao o programiranju. Ja sam bio dosta, ajde kažem tako, stidljiv i povučen kao mali, i sedao sam uvek za računarom, i to me i definisalo ostatak karijere, zato što dok su drugari izlazili u grad, ja sam bio u fazonu, ali ako sad izađem u grad, popit ću 2 piva, 3, vratit ću se kući, potrošit sam x sati, a ako ostanem kod kuće mogu da pročitam 20 strana dokumentacije za Apache web server, koja će možda nekada mi znači neke nebuloze, ono, dok nisam otkrio alkohol i izlaske i ostataka, i to je već bilo na faksu. Tako da do faksa nisam baš imao neko usmerenje, više je bilo kao neka lična hobija, da kažem, zanimatija. I natrpavanje svega što možeš. Smislenog i besmislenog. Na faksu je, na primjer, anegdota jedna. Profesor je pitao da li znate gde je nastao web, i svi su bili kao Amerika, MIT, Berkeley, bla, bla. I on kao, dobro, znate koji je kontinent? I kao, svi Amerika, Japan, i ja se javim i kažem Evropa, i kao, znate koja je država? Švajcarska, znate koji je grad CERN? I kao, svi su fazonu, odakle ti to znaš? Ja sam se jednom slučaju setio da je to u knjizi od Apache bilo jedna fusnota gde je nešto nastalo tamo, jer su oni htjeli napraviti sistem za kategorizaciju knjiga, i tako nastao web, ono, hypertext. Totalno random stvar, ali opet to je povezano sa mnom i sa mojim nekim pamćenjem nekih totalno nebitnih random stvari u životu. Znam zašto smo se uvijek dobro razumeli, tako da to nije problem. Sad, faks. Ok. Podrazumeva promjenu grada, podrazumeva svašta nešto, a podrazumeva i tu neku veoma veliku i značajnu i važnu odluku, jer ne dolaziš na lak fakultet. Znači, dolaziš da upišeš nešto što smatra najtežim fakultetom. Nikome nije jednostavno to u kombinaciji sa svim tim da, ok, Kruševac nije mali grad, ali onda dođeš u Beograd i shvatiš da jest. Kako je to sve izgledalo, kako je izgledao prijemni, kako je izgledalo sve to što se tiče samog ono ulaska u tu priču, poznavanja sa tim nekim prvim ljudima i sve? Jednom rečenicom, to je bilo jedno ludilo sastavljeno od 1000 ludila, u svakom smislu.
Pre svega, znači krenujem od privatnog, da sam ja živao sa roditeljima, sada sam jedan put morao da živim sam, sam da spremam hranu, sam da perem sudove, da razmišljam o garderobi, o budžetu, koliko šta košta, gde sam se nalazio u situaciju da zovem drugaricu telefonom da pitam je li za 200 dinara skupo za šampon ili nije. Pokrenuo je već Twitter kada si imao čuveni tweet, pitanje za muškarce gde kupujete veš, zato što kao to ili imaš ili ga dobiješ, nikad ga ne kupuješ i tako te neke savete. Puno stvari se promenilo u životu, slično se desilo kada sam se preselio za Berlin, ali to mi je bilo prvi put da sam imao ogromnu promenu u životu, plus ceo proces fakulteta nije imao veze nikakve sa srednjom školom, znači način učenja, način predavanja, način svega. Prijemni je bio isto ludilo, ali čak i najlakša stvar u svemu tome, jer sam ja kao osvajač takmičenja trebao da budem oslobođen prijemnog i dok su se svi spremali za prijemni, ja sam studirao matematički, i tu se polagala samo matematika, bilo je mogla diploma iz matematike ili informatike. I ja sam bio u fazonu dok su svi spremali ispite, dok su svi spremali prijemni ispit celog letnjeg raspusta, ja igrao igricu u igronici i radio u igronici i kao, ha, što niste učili ranije. I onda sam dva dana pred prijemni saznao da moja diploma neće biti priznata iz x razloga. I onda sam krenuo da spremam prijemni. Još jedna zanimljiva stvar je da sam ja iz matematike u srednjoj školi bio dosta loš, u smislu da sam polagao svake godine u avgustu za dvojku iz drugih razloga i da sam upisao matematički fakultet, što malo zvuči neverovatno, ali ja sam jedan od petoro, šestoro ljudi koji je očistilo celu prvu godinu na matematičkom, jer kao morao sam to da uradim da bi ostao na budžetu, jer kao nije bilo druge opcije. Kao ono, kada ne znaš da je nešto nemoguće, ti to uradiš jer nisi znao da ne može. Tako da je prijemni bio ludilo, spremao sam ga za tri dana, jedva upisao. Očekivao sam da taj faks bude best of the best of the best of the best programera, ljudi, ono, geekova iz cijele države, nije bilo tako. Polovina ljudi, imali smo recimo domaći zadatak da napišemo temu zašto sam upisao ovaj smer, i onda smo mi to mogli da čitamo od čega su drugi ljudi upisivali, i ja sam očekivao da su svi ono super uber geekovi koji menjaju komponente na kompu 24 sata dnevno, jer instaliraju Windows 8 puta nedeljno, kao si mi pamtimo serijski broj za instalaciju i dan danas. Međutim, nije bio slučaj. Puno ljudi upisalo zato što je čulo da je to perspektivno, da se dobro plaća, i ti ljudi su posle 3 meseca prestali da idu na faks. Znači, polovina ljudi je otpalo posle 3 meseca. Neki ljudi koji su upisali to, jer kao lakše se upisuje nego, ne znam, arhitektura ili nešto, su čim su mogli da se prebacili se, opet posle 6 meseci je otpala druga polovina od onog što je ostalo, i na kraju godine je ostalo nas desetak hardcore geekova kojima sam i danas u kontaktu i koji smo i dan danas ono IT-evci radimo u Tornu, se to interesovalo, i apsolutno nisam imao to očekivanje od faksa. Ja sam mislio kao da će biti kao na američkim filmovima, kao svi to dođu, nešto gledaju, rade, polažu je, druže se. Taj deo staruženje mi je bio, ali sem toga je sve bilo. Ja sam prvi broj, prvu cifru vidio posle 6 meseci na faksu, na matematici, kao gledamo, i on čovjek pričao alfa, tačka, beta, tri neke linije, i mi smo pozvano, daj nam neke brojeve čoveče da računamo kao čemu se radi. Međutim, posle ispostavilo da je ta teorija matematike zapravo jedna filozofska disciplina koja je najzanimljivija u svemu tome, ono rešavanje kompjuter može sam da rešava. Mi smo mogli ručno da ga radimo, realite mi studiramo matematiku, ali kao to prođeš, ali ovaj drugi deo je zanimljiv. Tako da je ceo faks, sve što smo radili na faksu, ili nije imalo nikakvog smisla, ili nama na početku nije imalo smisla, dok na kraju nije počelo da dobije smisao, koje je ostalo do tog trenutka. Naprimjer, pomenuo si računsku grafiku, to je bio predmet koji je trebao da bude najdosadniji, međutim, profesor ga je predstavio na način koji je rekao da kao moramo da radimo vektore, jer to je kao osnova i to će nam biti dosadno, ali posle toga ćemo raditi te primere i tačno ćete znati zbog čega je to i kao šta se zašta koristi. I onda smo, na primjer, umjesto da radimo na papiru, mi pisali C program koji kao argument prima dve prave i onda vraća da li se seku ili su paralelne ili crta neki oblik, ili to je bilo mnogo zanimljivije nama IT-evcima nego da radimo neku geometriju sa nekim formulama na papiru i da nikad to ne koristimo. Tako da sve zavisilo i od profesora, ali i od konkretnog programa na fakultetu, šta je kome bilo zanimljivo, a igrom slučaja nama većina tih stvari bila zanimljiva i zato ja smo tu gde ja sam, zato smo to i upisali. A kaži mi, kad uz to sve što si učio, ok, pomenuo si da si radio u igraonici, ok, svi smo prošli to u nekom trenutku, makar ono kao kompenzaciju za beskonačnu količinu sati provedenu tamo, ali u kom trenutku si počeo da se ono, makar hobistički, a u nekom trenutku vjerojatno i komercijalno
baviš tim programiranjem, da nešto možeš da sklepaš, da napraviš, da naplatiš, da... Pa recimo da sam prvi freelance projekat imao u prvoj godini, krajem prve godine faksa, i to je u slučaju, drugar koga sam upoznao online preko nekog foruma, Linux foruma, je imao neki projekat, imao je deadline, nije mogu da stigne, znao da ja radim te neke slične stvari i pitao me da li možda im pomogneš. I joj rekao, mogu, što da ne, ono kao radimo nešto korisno. Ja sam zabao kod njega nedlju dana, smo mi spavali kod njega na podu i pravili neki sajt, takozvani social, to sam već pomenuo jednom ranije, social network za sponzoruše. Ovaj, i to je bilo jako ludo i ono, ko, naravno sam htio to da radim jer kao toliko je glupo da ne želim da ne budem deo toga. I pitao mi druga kao koliko treba ti platiti, ja sam rekao malo šta god, ono, nebitno, bitno mi je da smo se mi zezali i da je bilo kao zanimljivo. I on mi je dao deo para i to je tada u tom trenutku bilo 500 evra. I ja kad sam skontao sam zaradio 500 evra nečim što sam se zezao za, ne znam, kao, ajde kažem, dve nedelje ukupno. I ja sam od tih para kupio svoj prvi laptop. Meni to bilo u fazonu, jeo ti, nešto sam radio na kompu i kao neko mi uplatio za to, ti je bilo 500 evra kada je u tom trenutku 200 evra, 180 evra prosječna plata u Srbiji. I onda sam shvatio kako to zapravo je mnogo više od perspektive i da ono kao ima jako, jako veliku potencijal i tržište za to. A kako je bilo sa ono, sobstvenim pet projektima koje si radio? Pa od sobstvenih pet projekata... Većina su bila neke gluposti, naravno. Naravno. Neke su gluposti bile zanimljive, neke su bile jako popularne, a neke su samo bile gluposti, ali ja mogu da pomenem par komada, recimo jedan koji je nastao u krugu našeg stana sa cimerima kada mi je bilo dosadno. Iz zebancije smo napravili heftalicu gde je prazan listek, prazan kao beo ekran i ti heftaš i po ekranu. I to je preko noći eksplodiralo na Redditu i na Digu i svuda redom, imali smo milion poseta. I onda su ljudi pravili kao umetnička dela gde oni slikaju tim i ono kao napravili kao community ljudi koji slika sa tim i neverovatne neke stvari. Imali smo sa kolegom s faksa i otcom sam bio pokrenuo prvi srpski social bookmark website i on je bio ono publishovan sve do kompjutera, bio je top 20 sajtova u Srbiji, ali mi u tom trenutku ne da nismo znali kako to da monetizujemo, nego nismo imali predstavu i onda smo u jednom trenutku skontali da svo vreme koje trošimo, energiju koje trošimo na držanje toga u životu, da radimo bilo što drugo, za to vreme zaradili bi 10 puta više para, što smo na kraju radili jer kao sve što zaradimo mi smo plaćali infrastrukturu bez ikakve zarade i to je bilo to. Tako da smo, to je jedan od glavnih problema Srbije, interneta u Srbiji u to doba, dosta je bilo malo tržište i jako se teško monetizovalo, posebno ako mi IT-evci mislimo da znamo sve i da možemo sve sami da radimo, posebno ako nemate nekoga ko se bavi time, znači ne stvaranjem proizvoda nego prodajom i ono kao marketingom, sve to nema smisla, kao džabe vi napravite bilo kakav super proizvod ako niko ne sazna za njega ili kao to ne platite. No, mislim ono, možda i možeš da ga monetizuješ, ali ti jako treba jedno teško. dve godine treba da prežive. Da. A to košta. Da. Jer je infrastruktura u tom trenutku i dalje prilično nedostupna i skupa. Istina. Ok, mogli smo da zakupimo negde neki server, ali to su bile neke realne pare i to je bilo puta 10 u odnosu na troškove koji su sad. A sa resursima 50 puta manje. Da, štapom i kanapom. A sem toga, u jednom trenutku sam pisao 8 svojih blogova. Imao sam blog o fotografiji, blog o snowboardingu, blog o gadgetima, blog o lifestyle, lični blog, svašta nešto i to, ja sam to radio svakog dana, po 2-3 sata sam ja trošio na pisanje toga, istraživanje SEO, šta se traži na Google, čega nema sadržaja, pravio, ali kao od svega toga sam od Google AdSense-a povremeno jednom godišnji izrazivao 100 evra, a mene toliko koštao hosting za sve te stvari koje sam radio, više je to bilo kao hobi, dok u jednom trenutku nisam rekao, ok, ajde, podvuci crtu, ja imamo kao nešto realno. I tako od svih tih starih projekata suživaš par samo njih, ali većina je bila kao neke ideje koje su došle do nekle i bile jako, ajde kažem, uspešne, u smislu funkcionisale su sve, ali trebalo je održavati to u životu sa resursima koje nisam imao. Što se tiče faksa, šta bi izdvojio da ti je bilo posebno interesantno tokom tog studiranja, možda i koji profesori, pomenuo si neke predmete, ono, nešto što ti je stvarno bilo drago što si imao prilike da čuješ nešto, ti otvorilo neke nove vidike, zato što kapiram da 80% stvari su potpuno nevažne bile kasnije. Da, pa moj faks je bio jako čudan jedan splet predmeta, zato što je bio prva probna pilot projekat za Bolonju
I onda smo imali polovinu nekih old school matematičkih predmeta, koje većina je bilo nama zanimljiva, ali nije imala toliko smisla u informatici, a neke su imale jako puno smisla i bila jako relevantne. Naprimjer, ja sam patio od toga da pre faksa sam, posledno zbog takmičenja svega toga, sam mislio da sam ja programer koji kida, koji sve zna da reši. Što, kakav god problem da si mi dao, ja sam to znao da rešim, uspio da rešim na bilo na neki način. Ali na, ali na faksu sam naučio da ako nešto radi, ne znači da radi dobro i da postoji puno načina kako to može da radi. I to što sam ja znao da rešim je samo prvi korak. I recimo, baš konkretno iz programiranja kod profesora Janičića, dosta je bilo teško programiranje, ali nama koje smo kao znali je bilo interesantno zato što nam je dao nove uglove gledanja na te stvari, ono kao ocenjivanje kompleksnosti algoritama i te neke stvari koje nikad, ja kao samo ovog programer pre toga, nikad ne bi ni čitao o tome da mi neko nije to stavio kao, kao bitnu stvar. To programiranje mi je kompletno promenilo pogled, predmet programiranje mi je promenilo pogled na programiranje kao profesiju, zato što, kažem, ja sam mislio da sve znam da rešim i kao šta god mi daš ja znam da rešim, a onda sam naučio da postoje jako puno inženjerskog i kao nauke iza toga kako to radi. I tek onda kad sam posle kasnije upoređivao sa programima sa drugih fakulteta, gde se negde, primjer, negde se piše Q-sort, negde se koristi, a negde se ni ne pominje, nego kao sortirate, je mnogo velika razlika. Sad u realnosti ne toliko, ali na nivou na fakulteta je to suštinska razlika da li ti razumeš kako nešto radi, da li znaš da ga koristiš ili ne znaš da postoji. I sem programiranja, bilo je nekih nebuloza od predmeta koje smo imali samo zato što su imali profesore koji su to morali da predaju sa 60-70 godina jer ne mogu da ih oteraju u penziju, to još uvek postoji Perl, Cobol i neke stvari koje nikad u životu neću koristiti. Ali i bilo je predmeta koji su bili jako dobri. I sada ponovo da upisam, ja bih ponovo upisao faks, kao što sam rekao, iako u realnosti koristim 10% toga, tada kad mi treba je jako velika razlika da li sam nešto našao na Stack Overflow i kopirao ili sam skonto ideju iza toga kako su oni to rešili pa sam ga sam rešio kod sebe. Tako da je bilo onako salata, mešano meso što bi rekli. A onog trenutka kad ti jeli, shvataš da to ima potencijala i da od toga može da se i lepo živi i da se zaradi, da to može da se radi part time i tako dalje. Ovaj, koliko fakultet ispašta u odnosu na projekte i kako ti to uspevaš da spakuješ da ipak ostaneš posvećen prilično da. Fakultetu? Pa nažalost fakultet je kod nas takav da zahteva jako puno vremena, makar moj fakultet. I ako se bavite bilo čime pored fakulteta, uključujući imati život i gledate filmove ili serije, onda fakultet već ispašta. Što nije slučaj sa svim fakultetima. Ja sam imao cimera koji me noći pred ispit pita da mu pokažem nešto iz programiranja, ja mu pokažem neke osnovne stvari, on dobija 10, a ja spremam 3 meseca svakog dana po 8 sati da bi prošao. Mislim, i to ima neku drugu besmislu na drugom strani, ali nisu sve fakulteti isti, konkretno kod mene nije bilo vremena ni za što drugo. I to je moj život je ispaštao od fakulteta i privatno i sa ono, poznanstvima i sa drugima, ali samim tim i sa poslom. Iz druga ugla, kad sam krenuo da radim, da freelancujem, morao sam malo da zapostavim fakultet, u smislu da nisam mogao da idem na sva predavanja, ako sam ja ono kao štreber prve dve godine, nisam propustio ni jedno predavanje i sve, kasnije sam već morao da prioritizujem, kao imate ograničeno vreme, ali kao neke stvari su bitnije od drugih i tad već nekako skontaš, ovo mi je bitnije, ovo nije, ovdje ima smisla biti, ovdje ne. I to je meni isto škola životna gde ti učiš kako da učiš stvari i šta možeš da skloniš da ti je manje bitno, jer nije sve isto podjednako bitno. Tako da moralo da se balansira i to je verovatno meni najveća životna škola iz tog perioda, naučiti šta je bitno, šta nije, za koje ljude ćeš naći vremena, za koje, nažalost, ne, i da li je bitna karijera u tom trenutku ili ostatak fakulteta. A kako izgleda kada se prebaciš iz tog ono, akademskog prostora i zadataka i znanja koje ti treba da bi položio ispit u to da nekome treba nešto se mrda na ekranu i da radi? Pa, u početku mi je sve bilo interesantno, ali onda vremenom su neke stvari bile interesantnije od drugih. I onda, pošto imao ograničeno vremena, a situacija je takva da se mogu da biram na čemu hoću da radim, birao stvari koje su mi bile interesantnije. I, na primjer, u jednom trenutku sam radio samo backend, pa je onda počelo svašta da se dešava u frontend svetu, pa sam onda kao hteo da mrdam stvari po ekranu i onda sam se praćao na frontend, pa sam posle opet, pošto kad sam freelancer, morao sam da znam i frontend i backend i kako podesiti Linux server i Apache i Firewall i sve.
ili sad u današnje vreme ono kao continuous integration, deployments, bla bla, kada si one man show moraš sve da znaš, ali kada imaš mogućnost da biraš šta želiš da radiš, na čime hoćeš da trošiš vreme, onda uvek biraš ono što ti je interesantno u tom trenutku, a tehnologije se dovoljno brzo menjaju da se i taj kao attention span i šta ti je zanimljivo u tom trenutku menja zajedno sa tim. Meni je to bilo uglavnom kroz promene poslova, pošto sam ja radio ili po projektima ili sam radio u nekim agencijama kao ili kompanijama kao zaposlen kod njih ili kao outsource. To je dosta komplikovano kada recimo strancima hoćemo da objasnimo da kod nas svaku IT firmi radi po godinu dana. 2 godine ko sklopi jednu IT firmi, to je već ono kao čeka penziju. I svaki put kada kreneš da radiš nešto novo, mislim bar moj mozak tako funkcioniše, ne znaš ništa, frustriran si zato što je sve novo, i onda naučiš sve što treba i onda se kao optimizuješ i kidaš u tome i onda ti dosadi zato što radiš sve jedno isto. I onda opet kao reboot, opet uzmeš nešto kompletno novo i opet si frustriran jer nemaš pojma kako šta radi i onda naučiš sve dovoljno i onda primenjuješ i na svakih godinu dana, 2 godine, koliko god je taj ciklus, se resetuješ ponovo i jako je, valjda nas to vozi taj deo gde smo kao uplašeni, da nas to uče da učimo, pa onda učimo i onda smo kao u safe zoni gde smo kao kidam s ovim što radim, treba mi nešto novo i onda kao reboot. Dosta je stresno, ali valjda kontent mozak mi je takav, pa onda kao to me vozi dalje. A mislim da ti je to ono najbolji opis toga kako funkcioniše rast. Zato što ne možeš da rasteš ako radiš stalno istu stvar. Da, možeš da se optimizuješ, možeš da radiš brže, efikasnije, možeš možda da u okviru toga promeniš neke stvari i sve ostalo, ali jednostavno ako imaš potrebu da rešavaš kompleksne probleme, rešavati 100 puta iste probleme nije zanimljivo. A znam tačno na šta misliš, svi smo mi imali neke periode kad smo radili šablonske stvari. Zašto? Zato što su svima trebali iste stvari. I budžet je konačan, tako da nema sad mesta za neke egzibicije, Da. nego ono, pravimo fotokonkurs, dobro, 87. Isti fotokonkurs foto ove konkurs godine. sa malo improvementa on. Znači, samo ćemo da zamenimo boje, ikonice i bit će dugmići To je to. To je to. ljubičasti sa zaobljenim ivicama. I kao, to je negde to i okej, to je easy money. Zašto ga radiš? Pa zato što je easy money, zato Da. što imaš nešto što sigurno radi, ne moraš da razmišljaš da će Da, biti ali nema problem, rasta. ali nema rasta i u nekom trenutku ti je dosadno i sigurno će u nekom trenutku da se iscrpi. Znači, da te verovatno neće za 6 meseci ili za godinu dana, ali ćeš ti već nakon godinu dana da vidiš da to kreće da pada jer kreće u video konkurs. A onda ti moraš novu stvar da Da, praviš. da. Tako je sa svim stvarima koji su u trendu i hajpujem i sve ono. Ako vidiš kad je talas, uzješ ga i onda pre nego što padne, pređeš na nešto sledeće. A je li bilo nekih stvari koje pamtiš koje su ti bile posebno zanimljive na kojima si radio? Pa bilo je jako puno zanimljivih stvari, posebno u tom ranom periodu. Kada si rekao fotokonkursi, to je bilo vreme kada smo pravili te Facebook igrice i bilo je jako interesantno jer su u početku sve bile različite, dok na kraju više nisu. I bilo je interesantno zato što je neka nova tehnologija, nešto novo, na primjer, povezivanje stvarnog sveta sa virtualnim, onako prije toga smo živjeli ili virtualni svet ili stvarni svet, ili si bio na netu ili si bio offline. I onda smo odjednom počeli imamo internet na telefonima i Foursquare i Twitter i sve te neke geolokacijske servise, pa smo pravili za Coca-Colu, na primjer, ono kao god dođeš u neku prostoriju, check-inuješ se i dobiješ piće i kao odjednom se nešto desi u stvarnom svetu zato što si nešto uradio virtualnom. Ili kao platiš nešto, nestanu ti prave pare sa računa, ali dobiješ proizvod, kao mislim, da li downloaduješ proizvod sa interneta. I to mi je bilo u tom trenutku neki ono novi svet iz jedne generacije u drugu, malte ne, ono kao Pa, prebacivanje. pričamo pre skoro 15 godina. Da, 2004. 5. Pa, 6. znači više od 15. Nije, stvari to da. To je 7. 8. To je 2007. negde 8. 7. 7. 8. 8. 10. 9. Da. Ne. Znači, pričamo pre 15 godina, to bi sad bilo cool. Da. Ali fora što u mojoj glavi to, ajde da ne računamo koronu koja se desila pre par meseci, a ne pre 3 godine, kao sve je to meni pre par godina, a realno je prošlo 15 godina. A, mislim, kako da ti kažem, ove godine smo slavili pod navodnicima 25 godina Mijatovog penala, mene i dalje boli. Tako Ja od da... tada nisam, da sam tada prestao da pratim fudbal. Znaš kao, Ništa nisam pratim propustio 25 među godina, vremenom. kao, dete koje se rodilo tad Ni ne zna više da to nije postoji, dete, znači da. sad je jako velika osoba, odrasla, možda ima svoju decu. Tako da, da, Strašno. to su te traume iz Surova detinjstva. istina. Svašta nešto se tu dešavalo, to je bio taj period u kome smo Tad smo se mi upoznali suštinski, u pa da, principu. tad smo se mi upoznali jer ste ti Nebojša bili cimeri,
A onda kad god bi Nebojša nešto se izglupirao da radi, onda neko to mora da uradi. Neko njega da natera, a ti da isprogramiraš. Ali činjenica je da smo mi u tom periodu prvo jako romantičarski pristupali svim tim društvenim mrežama koje su postojele, bili early adopteri za sve to, i da su onda neki ljudi počeli da kapiraju da tu ima smisla se proba. I u tim stvarima koje su probane je bilo mnogo cool projekata, za koje nije bilo nikakvih tu realnih para. Mislim, mogao si da platiš stanarinu da ti ostane nešto, ali nama bilo spektakl šta smo mi pravili. Pričao je Srđan u svojih 6 gostovanja do sada, pričao o tome kako kao 2007-2008 godina prave lizanje sladoleda na web kameri. Kao, brate, sad nema neko da napravi tako nešto, ali oni su tad to pravili. Pritom, hvala Bogu, jesu oni svi inženjeri na IFC, ali niko od njih ne ume da napravi to kako treba. Onda kao, znaš, probaš, napraviš, vidiš i to bude cool. I sećam se dosta tih nekih i brendova koji su bili u fazonu, ajde da probamo da budemo prisutni negde, pa možda nećemo da izdržimo dugo, ali makar da probamo da vidimo šta i kako. I toga da, meni se čini da je u tom trenutku internet bio mnogo više decentralizovan što se tiče tih naših aktivnosti nego što je sad. Tada si ti, ako si teo da se čekiraš gde si to radio, na Govali ili na Foursquare. Ako si hteo da, ne znam, proveriš kakva je vremenska prognoza, imao si aplikaciju na telefonu, ali si išao na neki od sajtova. Ako si hteo brzu komunikaciju, imao si Twitter, ok, ali i dalje smo imali messengere, dedicated messengere, ne WhatsApp i sve, nego messengere, znači ono kao Jabber, ICQ, MSN, ne daj Bože nikom. Google sve Talk. Te neke stvari, Google Talk, onaj originalni, predivni, na kome nije bilo ništa, koje je najlepi to da se vrati i ja bih plaćao subscription za to. Znaš kao, ali nema stikere. Da. Exactly. I ne treba da ima stikere. I naravno IRC. IRC na kome smo svi živjeli, koja ja se sećam, brate, na mom prvom Symbian telefonu, ja sam imao Telnet klijent, FTP klijent, IRC, SSH-a i tekst editor. Da bi mogu da izmenim nešto kad se nakače. To je to. Kao 4 megabajta memori imalo je sve dovoljno. Na njemu što treba da, dovoljno. Što može se zamisliti. Ti si, pored toga što si bio tu, da kažemo, tehničko lice, ti si bio jedan od tih koji su bili vrlo aktivni u toj celoj priči i na neki način jedan od onih koji se i pitaju za neki savet i kako tu da se pristupi. Meni je recimo zanimljivo, znam da si ti bio uključen u to i ja sam u nekoj meri, bio taj moment kada je clubbing industrija skapirala da postoji online kao jako dobar kanal za komunikaciju i sve ostalo, jer pre toga to nije postojalo. Postojali su flyeri, posteri i to je to. Odjednom se sve prebacuje i gomila brendova počinje da kapira online i svašta nešto se dešava. Šta je tu bilo zanimljivo da si radio? Pa, pored mog ličnog projekata, mojih ličnih projekata, jedan od koji sam radio sa prijateljima, sa Banetom i sa još ostatkom ekipe, je bio Pulse One. Mi smo počeli da organizujemo prvo žurke, a onda i internet radio koji je puštao muziku i onda na kraju kao internet festival koji smo jednogodišnje imali i u stvarnosti IRL, što bi rekli, gde smo dovodili svetske DJ-eve koji su puštili elektronsku muziku kod nas kao gosti. I pored toga, to je živjelo x godina i bilo jako popularno. Oni su sad nastavili to da rade kao neke rave žurke po Srbiji, po nekim egzotičnim mestima, jedna je bila ovog vikenda, ali to je pokrenulo, to je deo tog prvog talasa gde su brendovi počeli da zapravo sponzorišu i da budu prisutni. Ja sam tada još uvijek radio executive grupu i naši klijenti su tada isto počeli da organizuju jako puno tih nekih događaja, što na Adi, što virtualno, što u stvarnosti. I to je bilo i meni isto lično dosta drugačije, zato što kao što sam već pomenuo, to je bio taj period gde se virtualni povezuje sa stvarnim svetom i nešto se tu dešava. I iz jednog smera i iz drugog, recimo kad smo radili za X Factor, bilo je da ljudi glasaju tweetove ili da tweetuju da se to u realnom vremenu pokazuju na ekranu neke grafikoni, neke glasanja, neke stvari i da to odluče pobednika na kraju u nekoj emisiji ili makar deo bodova, što je bilo jako interesantno, ali jako naporno, zato što nismo imali radno vreme, mi smo bili 24 sata available i u 11 sati uveče i u 3 ujutru kad pukne, svi te zovu i sve, a mi to radimo zato što im je interesantno, još uvijek nema tu nekih ozbiljnih para.
I tad sam skonto zapravo da ako hoću time da se bavim, a hoću, želim, bavit ću se u nekoj IT firmi za IT platu, jer kao radio sam u marketinškoj agenciji koja je super, jako puno pozitivnih ljudi, jako puno ekipe, pola community je bilo tamo, odlični proizvodi, odlični projekti, kolege i sve, ali kao nije to IT firma i nikad neće imati plate kao IT firma. I nemaš niko, ti si jedini koji suštinski radi taj deo priče. Tu sam i ginem sa svim tim i kao to je to i moram biti available sve vreme. I sad sam rešio da zapravo hoću da pređem, da radim kao pravi programer kad porastem u IT firmi i, ovaj, i to je mi isto promenilo mene lično zato što sam krenuo da se bavim zapravo IT-ima, ne eksperimentima koji su možda prošli, možda ne. A šta je bilo s faksom? Faks je isto u to neko vreme morao da pati i pošto sam počeo da radim kao full time i imao svoje projekte naravno pored toga, sve sam manje imao vremena za faks i umeđu vremenu su bila Bolonja, promjene akreditacija, svih te nekih stvari. Došao sam u situaciju da ja, pošto sam upisao po starom, taj program nije akreditovan i ja ne mogu da preuzim diplomu jer je ona sad po novom, a ako hoću novi moram sve da platim i da čekam i da na kraju možda dobijem, možda ne. I to je bio užasno kompleksan proces koji sam ja samo digao ruke u nekom trenutku i nikad nisam podigao diplomu. A osto ti je jedan? Jedan i dva možda. Jedan ili dva. I što najgore, nisam jedini, ako puno kolega sa faksa isto u nekom trenutku samo, da kažem, popizdalo i ono, otišlo jer nije mi taj faks trebao. Znanje je bilo tu, ali zbog administracije, formalnosti i svih tih glupih nekih stvari jednostavno nisu mogli da dobiju papir da su to završili jer se je promenilo i samo su onako let it go i ostali na tome. Da, nadam se da će u nekom trenutku to da se reši, jer generalno postoji taj problem tranzicije gde, ok, prelazak sa našeg sistema na Bolonju je jedno, ali onda ti imaš promenu Bolonje koja u suštini pravi pakao, zato što objašnjavao si mi i ti, ali i par ljudi mi je objašnjavalo da kao to, možeš sa jednog na sledeći, ali ne možeš na neki između, neki naredni, jer ne postoji procedura za tako da, nešto. Da, pa to je kao i sve drugo kod nas kada se zakoni polu prepisuju, pa neki su kompatibilni, neki nisu sami sa sobom. Kad god se menja taj statut fakulteta, to se menja sve na fakultetu i program i sve. I ako se promeni 2-3 puta da bi se nešto, kao da kad imate software imate patch i kao ne možete patch na patch, nego može samo jedan na drugi, ne može na prethodnu verziju, tako su nas stavili u ono dead end gde ne može niti nemate tamo niti vamo. Backward compatibility. Da, ne postoji. I onda sam ja imao jedini, iako sam platio sve na kraju, školarine za to posljednje deo i sve, oni su mi rekli kao jedino što možemo da uradimo je da upišeš ti ponovo sve od početka, pa ti mi sve priznamo, ali kao ne možeš da upišeš više nego koliko jedna godina može, pa ti kao platiš, sve ti priznamo, ti iskuliraš godinu dana, pa sledeće godine platiš ponovo, pa ti ponovo priznamo i tako 4 godine i onda ti 5. godine mi damo diplomu i ja sam rekao ajde, doviđenja. Tako da imam ideju da sada nastavim master studije možda u Berlinu, ako budem imao vremena. Tako da kao nešto od toga bude na kraju, da prenesem te ispite koje sam dao i doučim neke nove stvari, jer tamo je mnogo veći izbor tih savremenih stvari oko AI-a i drugih machine learning stvari koje su mi interesantne. Krenuo sam da ih učim na fakultetu, to je bilo pre 15. godine, dosta toga se promenilo, pa kao da spojem lepo i korisno, jer kao nikad ne znaš kada će ti trebati. Kaže mi, taj ulazak u industriju pravo, inženjerstvo, informatičko pravo, softversko inženjerstvo, kako je taj deo priče tekao? Prvo, od čega si krenuo i pošto si ti uvek bio neko ko, ok, par tehnologija njima vlada stvarno, a ovo ostalo sve voli da čačka. Što je mnogo lepo kad imaš neko ko ume da čačka i ima kliker i nešto će da iščačka, ali nije baš zahvalno za neki sistem. Da. To sam ja uvek gledao kao manu, kao neki weakness, zato što sam uvek imao jednu stvar koju radim i sve drugo mi je bilo interesantno. I zbog toga što sam uvijek imao jednu stvar glavnu, ja sam morao za tu glavnu stvar da se odlučim, jer pošto sam radio ranije i Java i C i svašta, ja sam se prebacio samo na PHP zato što je tu imalo posla najviše, jer kada sam freelancovao, jednostavno gledao sam šta je tržište diktiralo. I samim tim, posljednjih 10 godina radim samo PHP od tih tehnologija, sve drugo mi je sa strane, eto, kao eksperimentalno nekih pet projekti, ali kao glavna stvar mi je, ja radim kao full stack web developer, ali PHP mi je glavna stvar. I uvek sam to gledao kao manu, zato što uglavnom ljudi traže neku osobu koja ima 8 godina iskustva u Node.js-u ili šta god, a ja sam ga samo čašno i znam kako radi, mogu da se snađem, imam dovoljno inženjerske osnove da mogu bilo šta da uđem za tipa par nedelja,
i da znam zašto radi, ne da kopiram sa Stack Overflow i kao aha, ovo nešto ne radi, makar znam zbog čega ne radi, nikad nisam imao dovoljno tih stvari da, osim PHP-a, da kažem ok, radim sa 18 stvari. Sad kada stavim u CV kog bih nabrojao sve, to je bilo kao ove sve nabrojao. S druge strane, nisam se profesionalno time bavio x godina, nego sam samo čačno. Sve dok nisam dobio ponudu na prethodnom poslu, gde im je baš trebala osoba sa takvim specifikacijama znanja kao ja. Šizofrenič. Bukvalno. Trebao mi web developer koji je radio u marketingu, jer na kraju dana mora da priča sa marketing ljudima i da razume njihov jezik, jer kao svi mi pričamo iste reči, ali druge stvari znače tebi i meni. Trebao mi IT osoba, full stack, koji zna marketing jezik, a imao je dodirnih tačaka sa veštačkom inteligencijom, što kroz igrice u prethodnoj kompaniji gde sam radio, što sa faksa. Kao, ne mora da radi to, ali kao da zna šta može i šta su mogućnosti. I bukvalno sam dobio posao zato što sam imao ono, lepezu nekih stvari koje ni ja nisam znao da su povezane, na nikom slučaju je baš to trebalo. Tako da nema pravila. Posle toga kad sam konkurisao za drugi posao, to je bila mana zato što uvijek su tražili osobu koja zna tu specifičnu stvar za to. S druge strane, kad si rekao inženjerski pristup svemu, jako puno programera ima taj problem da uradi sve etikete s jedne strane na drugu i kao to je to. Međutim, kada sam radio u svojoj firmi i radio svoje proizvode, ceo proizvod, finalni proizvod, nikad nije skup svih etiketa. Nego je, ok, sve smo uradili, to je 98%, ali fali 2% da to zapravo radi i da to bude kako treba. Ali da bi to znao, moraš da imaš širu sliku koja je više od developmenta, a manje od project managementa. I onda sam ja uvek morao da gledam širu sliku i da vidim šta fali, one kao tanke linije između koje služe da zapravo to se proradi kako treba. Jer ako svako uradi svoj deo, možda neko radi, možda ne. Neko da. Mora da bude taj. Da. Ili nekad, neka stvar jednostavno nije napisana, ali kao vidiš da očigledno fali da na ovim vratima cem kvake mori da se otvara, kao ne da ima sve delove. Tako da, taj inženjerski pristup je bio, next level je bio to kao sazrevanje kao u karijeri, da nisam više kao senior developer, nego da moram da jedan korak iznad toga gledam širu sliku i da razumem proizvod više nego programiranje. Kao svako će naći kako će to da uradi, izgooglat ćeš ga na kraju dana, pitat ćeš nekoga, ali ako znaš zbog čega to radiš, naći se način kako se to rešava i kako to dođe do klijenta. I ta cijela šira slika je zapravo taj inženjerski deo koji je jedan stepen više od samih inženjerskih tiketa koje postoje u sistemu. To ćemo proći, proći ćemo cijelo ovo iskustvo sa Nemačkom i odlazak i sve, ali mene najviše zanima sada taj početak, jer je to iskorak iz nečega gde realno u agenciji 90% vremena rešavaš jednostavne probleme, nekada uzmeš pa radiš nešto čudno, ali uglavnom radiš vrlo jednostavne stvari kojih ima dosta, a sad ne bi to baš trebalo da bude tek tako slučaj. Skroz se razlikuje princip rada u agenciji, u startupu i u korporaciji. Ja sam prošao kroz sva tri, pa mogu da napravim paralelu. U agenciji je bilo ludilo, sva što smo naučili, super je bilo zezanje i sve, ali kao... Ali ne. To super je na početku karijere, ali kao u nekom trenutku hoće da spustim loptu. Startup je i dalje ludilo, ne zna se ko šta radi, svako radi sve, ali su ozbiljnije stvari, radi se nešto konkretno, ili malo se istražuje, malo se primenjuje, i već postoji neka forma i kao postoje neki procesi i procedure, ne baš toliko, ali kao radi se. Dok u agencijama, u korporacijama, na primjer, je skroz druga stvar. Tu si deo sistema, jedan zupčanik koji radi svoje, u pet vidu u kući, nikoga ne interesuje da li je zapravo nešto urađeno ili ne, bitno da se etiketi prebacuju, da li to ima svrhu ili nema, nikoga ne interesuje. U korporaciji najčešće pet nekih departmenta radi istu stvar paralelno, troše se budžeti, sve se nešto ocenjuje. Ja kad sam krenuo da radim u početku, bilo je kao koliko ti treba vremena za ovaj task, i ja kao, pa dobro, to mi treba pola sata, kao radio sam to 1000 puta i treba mi pola sata vremena ako baš nešto iskrsne. Druge kolege kažu 2 dana, i ja kao, fazonu, vidi ga kao muzu za platu, znaš kao, čemu se radi, onda skontaš kao da to je pola sata rada, ali moraš da se sinhronizuješ sa još 5 ljudi iz drugih departmenta koje moraju da zakažu sastanke i svega, da bi ti to da saznaš, da ti, i to traje 2 dana. I dok se mentalno prebaciš u taj mod, skroz i drugi dođe, druga je dinamika dana, druga je dinamika učenja, druga je sve drugačije. I ja, meni to nije odgovaralo neko vreme dok sam malo spustio loptu, ali sam hteo, dosadilo mi, hteo sam više, hteo sam nešto drugačije. Tu si u tom sistemu, ako hoćeš da napreduješ, to je već politika. Znači, nema napredujem više kao inženjer, nego hoćeš da napreduješ, to je već politika u kompaniji,
kako prezentuješ svoj rad, s kim si dobar, bla bla bla, skupljaš poene, to je neka druga stvar koja nije inženjerstvo. Ali prvi put tu imaš priliku da zapravo radiš sa ljudima koji su tebi slični. Da. Ne svi, naravno, jer već tad je počelo to uvlačenje svega i svačega u IT. Ali zapravo, ono, među marketarima ti si jedini koji nešto može da uradi, eventualno neki freelancer koji je tu povremeno. Ovde si ti deo nekog tima i deo kolektiva u kome ima veliki broj inženjera, od kojih neki znaju mnogo više od tebe, neki ne znaju ništa, neki su tu negde i vi svi zajedno treba da uradite neke stvari, drugačije organizacije posla, sve što se toga tiče je, da kažemo, mnogo kompleksnije, sa jedne druge strane ima mnogo više prilika da ti pričaš sa nekim o tome što te zanima, a da je to u okviru posla, a ne u slobodno vreme sa prijateljima. Jeste, i to je deo koji u svakom delu, u svakoj delu moj karijere sam rastao u nekim drugim smerovima, ali tu sam možda najviše porastao u tome gde sam sada, zato što sam prošao kroz te procese, kroz pregovaranje sa ljudima, kroz razumevanje requirementsa, šta ko želi, šta zapravo misli, pa da ga ti pitaš, ali da nije slučajno ovo što, ili kao oni su te zaposlili zbog tog iskustva i onda očekuju tebe da im kažeš ovo može, ovo ne može, ili kao imam bolju varijantu od toga, ili ga cijel proces komunikacije sa, ne znam, product ownerom, scrum masterom, šta god, koji god je setup. Takođe smo naučili puno tih stvari kroz saradnje među dva tima. Mislim, na primjer, mi smo krenuli kao trojica, pa je tim rastao, pa smo podelili u dva tima, pa smo onda prolazili kroz izmišljanje točka iznova, da li će jedan tim biti frontend, drugi backend, da li će biti vertikalno, pa smo probali jednu, drugu, treću variantu. Posle 2-3 godine smo i to sve naučili i što mi dan danas je korisno, ali kao učenje svih tih stvari je bilo dosta bolno, ali nekako išlo lagano zato što nije bilo kazni ako se nešto ne postigne, ali sve kao nismo uradili ovaj sprint, uradit ćemo sledeći, što je bilo neko zdravo okruženje da se rasti, da se uči. I puno tih stvari koje sam tu stekao i naučio su mi ostale identične ili uz neke manje izmene u ostatak karijere i pomoglo mi je da se kroz tu tranziciju u drugoj zemlji, zato što smo nastavili da radimo s istim Scrum principom, ista terminologija, isti principi, isto ocenjivanje, znači kao 80% stvari je isto. Ja kad sam prešao tamo, nastavili smo da pričamo na engleskom i kao okruženje je bilo manje više isto, bila druga kultura kompanije i sve to, ali kao rad je bio 80% isti kao u toj kompaniji i onda skontaš kako ne može sve da bude, ajmo u ortački da nešto radimo, nego mora da postoje neki princip i neki proces i postoji razlog što postoji i maltene 80% IT sveta funkcioniše na isti način zato što ima razlog zašto to tako. A kako si uopšte došao do toga da želiš da ideš odavde i zašto baš Berlin? Ok, bilo je, ja sam ranije bio u fazonu neću nikad ići u Srbiju, ovde je super, Sećam ovde je najbolje i kao svi drugi koji odu pa kao ili kukaju u fazonu što se ne vratiš, ako ti tamo bolje, a ja oni igraju igricu na easy modu i bla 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 sve druge osobe, dok nisam zapravo krenuo da putujem i upoznao druge ljude i druge kulture, što preporučujem svima od srca, a što više putujete, više ono kao učite o životu i o funkcionisanju svega. Mislim, zvuči kao kliše, ali puno ljudi u Srbiji ne vidi to dok nije... Nema predstavu kako bilo što funkcioniše, jer nije bilo deo toga. Nije imalo mogućnosti, ono kao ako odeš na mora, odeš u Crnogoru i to je realnost, ono kao eventualno Grčkica i kao to je realnost Srbije da jednostavno smo zatvoreni i nema ljudi para. A baš smo izabrali dve lokacije na kojima se ljudi ne pretražu da rade nešto. Bukvalno, jer ono kao ne moraju. Ja sam... Zašto Berlin? Od uvek sam nekako maštao o tome da odem negde, ali da ne budem da provedem neko vreme, da budem minimum 3 meseca ili recimo 6 meseci negde, da malo osetim kulturu, vibe, ljude, sve to. I ne da odem da radim u firmi, nego da budem baš ona kao među ljudima i da živim tu. I ideja mi je bila, u nekom svom idealnom svetu sam hteo da budem, ne znam, 6 meseci u Londonu, pa 6 meseci u Berlinu, pa u Skandinaviji, pa u Španiji. Ako krenemo od Španije, vjerojatno neće ići u hladno gore, nego kao da odzgo na dole, ali to realno nije realno, zato što ne možeš da odeš prvo na 6 meseci nego drugu državu, drugo, niko neće te, moraš da nađeš posao sve, niko neće te zaposliti na 6 meseci pa ti zapališ, ajde kao 3 meseca sad već može, to je, mislim, nije tako lako izvodljivo. I onda sam rešio kao, ok, ajmo nešto realnije, da nađem negde gde mogu se zaposliti na godinu dana,
Pa vidim kako ide, ide, ako ne, uvek mogu nazad na isto kao što sam bio. S druge strane, sam hteo da promenim okruženje, da malo upoznam neku drugu kulturu, da vežbam jezik, da upoznam druge ljude. U istoriji me malo dosadilo u Srbiji, jer se ja počelo isto da se dešava u krug, i samo sam hteo da promenim okruženje, a Berlin igrom slučaja mi je bio top 2 pika u Evropi. U tom trenutku sam smanjio na listu na London i na Berlin. I drugar je imao startup za neke jeftine avio karte, i svaki put kad otvoriš laptop, on ti pokaže jednu destinaciju gde je jeftina karta. Izašao mi je Berlin za 9,99 evra, ja sam bio u fazonu, ok, za te pare uzimam čak i da ne odem. Otišao sam na nedelju dana, svidalo mi se, rekao sam dajem otkaz, selim se ovde. Što se desilo par meseci kasnije, dok sam završio projekte, našao posao, dobio vizu, i bukvalno sam hteo ono reboot u životu. Pošao sam s jednim koferom, hteo sam da kupim nove majice, nove gaće, nove peškire, sve novo, kao kad odem da imam osjećaj novog. Što se desilo, i nisam išao sa idejom da tamo ostanem, nego sam išao sa idejom kao, ok, bit ću tamo neko vreme, vidit ću kako ide, pa kao možda idem dalje, možda ne idem negdje drugde, možda se vratim. Međutim, posle kako vreme prolazi, meni se više sviđa. Na sreću ili na žalost, sve više ljudi se seli takođe, jako puno društva se seli tamo. Više drugara sad imam tamo nego ovde. Ovde ostalo par, ono kao stare ekipe koji su još uvijek u Srbiji, svi su negde, i dobar deo u Berlinu. Tako da, za sada ostajem tamo, zadovoljan sam, ono, završam papir, to završam papire, sve i to. Planiram da rebootujem svoj entrepreneurship posao i sve. Tako da sam zadovoljan, i igrom slučaja se tako desilo, i spontano je išlo, i svidalo mi se. I pitaju me ljudi kao, šta ti se najviše svidalo, kao ništa mi se nije jedna stvar svidala, sve zajedno mi se svidalo, od toga da čekaš bus da na papiru piše u 12:02 i on dođe u 12:02, do ono, nije uvek slučaj, ali kao meni se to desilo, i Desi se kao ponekad dođu da, 23, da. desi se, ali kao, ali sve to zajedno mi se svidalo, i vibe mi je kao u BG-u. Sve dobro što u BG-u je, i ta većina stvari koje su dobro u BG-u su i tamo, samo bez gužve gradske, bez ludila i svega toga. A opet ono, imam deo grada koji je kao Vračar, imam deo grada koji je kao Savamala, bukvalno ono vibe iz BG-a. Mislim, jedna stvar koju ljudi koji nisu deo te priče ne razumeju vrlo često, to je da ljudi iz IT-a koji odlaze, oni odlaze sa dobrog. Znači, oni ne idu zato što im je neki idu zato što neke stvari ne možeš da uradiš Da. ovde. Ako hoćeš da igraš u NBA-u, moraš da odeš u Ameriku ili Kanadu, jel? Ovo je tako isto i ovo. Za neke stvari ne postoji opcija da ti to odavde radiš ili možda možeš da budeš stacioniran ovde, a da stalno ideš, ali to je prilično Da. naporno. Ali da, suština jeste da skoro svi ljudi odlaze sa vrlo dobrih pozicija ovde na nešto što misle da je bolje. Pa sad, neki se predomisle, neki odu na drugo, treće, četvrto mesto dok ne nađu nešto što im odgovara, ali ne idu iz muke. To je tačno. Postoji stvar koja se zove kvalitet života, o kojoj mi nikad ne pričamo u Srbiji, ali koja je jako bitna stvar u životu, jel te? I to su te neke male stvari koje čine život. Ono, kao ja sam, kada sam prešao odavde tamo, nije bilo zbog para uopšte, zato što sam tamo imao manju platu početnu nego ovde koju sam imao, što zvuče nevjerovatno, ali koja sam hteo da odem. I sa tih manje para sam mogu da priuštim manje stvari. Znači, mogu sam da biram da li hoću da imam auto ili hoću da imam stan bez cimera. Jer kao nije mala stvar kada ti živiš 10 godina sam i odjednom moraš ponovo se sa nekim da deliš prostor i da kao koegzistuješ. I morao sam da uradim neki, da dođem do nekih kompromisa koje sam kao birao svesno, zato što znam da ću i za x godina doći na to gde želim. S jedne strane sam u Srbiji osetio da imam, da sam dotakao maksimum, ne fizički, ali kao jako malo mogu da napredujem. Mogu da napredujem da imam više para koje trošim na stvari koje mi ne podižu kvalitet života. Mogu da vozim bolje auto, da vozim bolji stan. Po lošim putevima. Da, ali kao ništa drastično se neće promeniti. Došao sam u situaciju da mesečno potrošim 100 evra na igrice za PlayStation koje nisam ni uključio, nego bile su na akciji pa sam kupio, a u isto vreme ljudi oko mene žive sa 200-250 evra, i ako mogu da se pravim luda, živim u svom bablu, ili mogu da vidim realnost. Mogu, kad me pandur zaustavi na ulici i tražim ih 2000 dinara, mogu da ga podmitim i da budem deo tog sistema korumpiranog, ili da ne podmitim pa da platim, ili onda budem idiot koji je Ali platio budeš kaznu, budala, da. i kao brni okreni, ne valja. I sad ne kažem da je Srbija loša, najgora, ali kao postoje stvari koje nisu dobre, kao što svugde ne postoje stvari koje nisu dobre, i kao hteo sam malo da promenim okruženje. S druge strane, nisam otišao zbog para, kao što sam pomenuo, tamo sam imao manje para u startu nego ovde, ali neke stvari
utiču na kvalitet života na različiti način. Recimo ovde sam svakog dana provodio 2 sata u prevozu i o tome nisam razmišljao uopšte, kao to je realnost da ti kao gužva i ti sediš i nerviraš se u prevozu i to je to. Možeš eventualno ako ti posao na Novom Beogradu da nađeš stan na Novom Beogradu ili sad kad je remote da nađeš neko manje mesto i reši si pola, delimično jedan problem, ali to na takvih stvari postoji. Ono, ovde se nikad ne priča o kvalitetu vazduha, sad a posljednje vreme počeo se priča o kvalitetu vazduha, ali ne priča se o u nivou buke u gradu, o, ne znam, tona nekih stvari, energetskim efikasnostima i bla. Sad zvuči kao neki science fiction, ali tamo kao svaki stan kad uzimaš imaš procenat koliko ti je gubitaka struje, da su stare instalacije, jer ta struja je skupa, pa je velika razlika da li ti plaćaš 50 era više mesečno ili manje zbog loše struje ili ne, jer ako kupiš frižider pa on A, B, C kategorija, kod nas to niko i ne gleda, tamo ako kao kupiš jeftiniji, to te mesečno godišnje košta 50 eura više ili te košta više koliko taj frižider košta jer si kupio uštedu kao start. To su neke stvari koje svako tamo gleda, nije kao geekovi, nego kao to je stvar koju gledaš. I to ono nekih stvari koje utiče na kvalitet života, jednostavno sam se pronašao tamo da mi tamo više odgovara. Fale mi neke stvari odavde, burek i jogurt, ali većina stvari, kao ja sam takva ličnost da mogu da se uklopim bilo gde i ako već mogu, uklopit ću se tamo gde mi odgovara. I volim da dođem, volim da sam tamo, mislim, rešio sam da ostanem u Berlinu i sve, ali razlikuju se stvari i nije uvek do plate. I opet s druge strane, i se isto, ako pričamo samo o količini para, nije isto 500 eura ovde i 500 eura na nekom drugom mestu, jer negde su kao život jeftini, negde možeš više da kupiš za manje para i sve. Sve to treba da se uzme u obzir, nije samo kao oni zarađuju više, a dovoljaju troškovi, nego kao drugačije su stvari. Jedno na kraju dana kad povučeš crtu, imaš kako ja živim sa tim. Kao. To se kod nas ne vidi toliko, ali recimo ideje, kolegi Indici koji su došli, ovi koji su došli u Nemačku, oni su imali kućne pomoćnice i sluge i sve i svašta, ovde nemaju. I to je njima drastična razlika u životu. A sve košta mnogo puta više. I kao ako njima je ovo nešto bolje nego da su imali tamo da ih služe i sve, znači da tu ima neke razlike. Opet kažem, treba svako da putuje, da provede vremena, pa da vidiš tamo odgovara šta ne, nije za svakog i nije kao svakome isto, ali kao treba ljudi da putuju, da znaju ako ništa drugo, da znaju šta neće. Na samom početku spomenuo to da, ono, i generalno feedback od ljudi, moje lično iskustvo, je da je Berlin svetu malo, da onako nije, ne može da se poredi ni sa jednim velikim gradom u Nemačkoj, bio sam u dosta njih i ono, meni je Minhen fantastičan, ja ga obožavam, ali da dođem u posetu, ne bih volao da živim tamo. To je to. Možda bi mi odgovaralo, ne znam, ali ne deluje mi da bi bilo tako. Berlin mi je ostavio super utisak, ali opet mi ne deluje da bi meni bilo prijatno, da bih ja volao da živim tamo, posebno što kao postoje različiti delovi grada koji su za različiti profil ljudi i tako dalje. Ali dosta mladih ljudi jako dobro reaguje na to, vidjet ćemo koliko vas će ostati u nekim starijim godinama na tako energičnom mestu, ali tvoj odlazak tamo prati i to da smo negde svi mi se upoznali sa Berlinom onog trenutka kad si ti otišao, jesi ti šerovao dosta informacije o tome. Bilo je tamo ljudi, oni bi ponešto rekli tu i tamo, ali ti si se prilično posvetio tome da i nama koje to interesuje i ostalim ljudima koje zanima da odu tamo da žive, na vas interesuje turistički, danas nam negde približe tu celu priču. Sad, volao bi da na neki način iz svog ugla, posebno sa ovih 5 godina, oslikaš malo kako to sve funkcioniše. Mi primarno pričamo ovde ljudima koji su u našem poslu, dakle, ok, neki digitalni whatever, ili softverski inženjeri i srodna zanimanja, dizajneri i sve ostalo. Pa prva stvar koju si rekao je apsolutno tačno, da je Berlin svet za sebe, posebno u odnosu na Nemačku. Nemci generalno ne vole Berlin iz puno razloga, njima je to kao prljavo, mi plaćamo, oni troše pare, bla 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 bla, ali kao Berlin sam po sebi je jedan onako hippie community, ne, nije samo to, ali kao ako bi morao da izaberem jedan opis, to je bilo kao hippie državica, grad za sebe, sa 3,5 miliona ljudi, gde bukvalno svako može da pronađe nešto za sebe. I sad, meni je možda to bilo interesantno zato što smo mi kao ovde na Balkanu uvek bili između dva sveta, istok, zapad, ćirilica, latinica, pravoslavlje, kada šta god, uvek smo bili između dva sveta i oni su nekako bili između dva sveta i to se osjeti, to se i dan danas osjeti. Znači, taj Berlinski zid je, ne postoji već 30 godina
i dalje se osjeti. Znači, ja kao stranac, dođem i vidim, ajde kao zgrade, drugo, ali mentalitet ljudi je različit. Znači, mentalitet, ono, drugo, osjeti se. I to je i dobro i loše. Dosta je polarizujući grad. Nekom je ekstra, nekom je katastrofa. I to treba doživjeti da bi znao šta je kako. I sad, kao s jedne strane imaš istok gde je sve kao prljavo, ali su svi sve jeftino i svud je grafiti i umetnici su i prodaju ručne radi i sviraju i bla bla bla. I voze se Opel Astre i Moskvići i ono svega. Dok na zapadu imaš G klase, Porsche, Lamborghini, Mercedes i to. I sve je čisto i uredno i dosadno. I sad kome se šta svidi. Što se tiče, isto je za sve druge sfere života. Znači, ako si umetnik, imaš delove koji su ti zanimljivi, delove koji nisu. Ako si IT-evac, imaš puno događaja, eventova. Uglavnom je to glavna prednost. Super mi je taj moment što postoje veliki događaj. To, ok, za to svi znamo. Ali ono što mi je posebno bilo interesantno je što postoji beskonačno malih događaja za specifične grupe ljudi, da se skupi 20 ljudi koji rade nešto jako specifično. To je to. Svi znamo za velike događaje, konferencije koje se dešavaju jednom godišnje, ali bukvalno se svake nedelje, znači na meetupu ili na Facebooku ili gde god, da. Kraft pivo i sve ostalo i sede čudni ljudi pričaju o nečemu čudnom. Šta god, svašta, znači svakve radionice. Ja kad sam se preselio, to mi je bila glavna aktivnost. Ja sam svakog dana i posle posla išao da, na nešto, šta god, na sve. Na sve sam išao. Jer kao, htio sam da upoznam community, da upoznam ljude, da se povežem, napravim konekcije, jer kao, treba će mi to posle kad budem pokrenuo svoj posao. I puno tih stvari je bullshit, ali puno stvari je dobro, ono kao, imaš ljude koji su svi nesnađeni, od nekud došli, 80% ljudi sa strane, svi pričaju engleski, i kao, lako se poveže s ljudima, što nije slučaj za ostatak Nemačke. I kad god imaš ljude koji cirkulišu, tu cirkulišu ideje, i nekad može nešto se desi, kao ako dok nisi promešao sve na jednom, u jednom kao šerpi, nije se skuvao ručak. Ono što bih ja izdvojio je da to, kao ima jako puno malih događaja na različitim nivoima, različitim platformama i svako može nađe nešto zanimljivo i ima jako puno komunitija što naših ljudi, što tematskih, što IT-evaca, što van IT-a, gde možeš da upoznaš svakve neke ljude sa kojima možeš da sarađuješ ili jednostavno ono kao da su poznate da pričaš o čemu god. I to je neka glavna prednost Berlina, zato što je BG u jednom trenutku postao takav, imali smo tweet-upove, pa smo imali bla bla i sve što se nešto dešavalo. I onda je to malo zamlo, ali je iz toga se rodilo puno nekih drugih eventova, događaja eventova, bože. Ove, puno nekih događaja, stvari koje se dešavaju, što se tamo neprestano dešava i ono stalno vri sa nekim novim idejama, novim ljudima i zanimljivo je da je prosek godina 26 ili 27 u cijelom Berlinu, zato što ima jako puno mladih ljudi, studenta, uglavnom dođu umetnici koji se ne snađu, prvo budu tu, ono ne mogu da izdrže jer skupe su rente i sve i onda odu, ili studenti koji čim nešto uđu u neku kombinaciju odu u druge gradove gde ima više para, tako da je Berlin dosta specifičan i taj influks novih ideja i novih ljudi je ono, kao rezultat toga je sve drugo što se dešava i što se baš na tom mestu sve dešava. A kako je sa strane birokratije, odnosno jedan od razloga ti si razmišljao o Londonu i Berlin? U Londonu je, čini mi se, mnogo kompleksnije završiti papire, posebno sada, ali i pre je bilo. A ovde se nekako čini iz razgovora sa ljudima da su oni dosta otvoreni, iako ne sad baš oduševljeni, ali otvoreni. Istina. London je dosta komplikovan, posebno posle Brexita, mada nije se mnogo razlikovalo ni pre. Ja recimo još uvijek nikad nisam bio u Londonu, zato što viza i sve druge komplikacije, jednostavno nije mi nikad bilo do cimanja da ponovno otići nekada, ali kao volim da odim društvo tamo. Ali činjenica da još uvijek nisam otišao, postoji ta frikcija koja te jednostavno onemogućiva da radiš stvari. Ima razlog zašto su oni ostali. Bukvalno, da. I ove, a Nemačka je sama po sebi unutar Evropske unije, treba im radne snage, posebno visoko kvalifikovane, lakše se dolazi do vize, lakše do svega, postoje procesi, postoje procedure, oni su izmislili birokratiju, ali kao zna se kad uradiš proces da ćeš na kraju nešto da dobiješ i to traje i traje dugo i čeka se, ali kao zna se ako uradiš A, B, C da ćeš da dobiješ D i kao to je to. Sve traje, posebno na našoj strani, recimo kad se ljudi sele, najveći problem je da termin ambasadi i vize i sve to, to je srpski problem, ne nemački problem, ali tamo isto ono, čeka se i postoje procedura, ali se sve završava, bukvalno sve se radi papirom, sve se radi faksom, ali na kraju dana ti to završiš.
Ja znam da je dosta ljudi otišlo na blau kart koji im je bio vezan za taj posao koji su dobili, što s jedne strane nije loše zato što jeli, firma ti reši dobar deo toga svega i garantuje za tebe i sve ostalo, ali je loše što ako se nisi baš dobro opredelio, onda si vezan za tu firmu i ne možeš baš to tek tako da promeniš da. Neko vreme, obično je 2 godine. Da, pa to je sve i jestini, uvek ima ali. To se meni desilo. Ja sam prešao, oni su firma mi sve završila, ja sam bio ono kao super srećan što sam dobio si priliku da odem i oni će, kao čekali su me 5 mjeseci da ja dobijem vizu i kao sve super i kao s moje strane izdržat ću 2 godine da se rešim tog, te klauzule iz vize i da posle mogu raditi što hoću. Problem je bio što zbog fakulteta ponovo što sam ja morao da radim to što sam ja studirao i što naš sam imao iskustva, tako da od svega sam morao da radim kao back-end inženjer i onda sam ja bio u fazonu ne mogu da radim svoj posao, ne mogu da freelance, ne mogu ništa, moram u toj firmi da budem 2 godine i da radim back-end. Ja sam se pomirio s tim, ok, kao znam da će biti 2 godine, ali posle toga mogu bilo šta. Na kraju dobijem ponudu od druge firme koja je dosta bila bolja i onda sam uvek je kalkulacija u životu kao A ili B, A ili B, pros and cons. I skontao sam da mi je mnogo bolje da pređem u drugu firmu za 40% veću platu nego da ja čekam tu 2 godine na manjoj plati da bi možda prešao dalje. I kao procedura je moraš biti 2 godine, osim ako ne dobiješ ponovo taj isti papir. Ali sad sam ga dobio iz Nemačke i to je trajalo 2 dana. Aplicirao, dobio sam novu vizu, plavu kartu, gde sam morao da budem vezan 2 godine za novu firmu. Kao, resetovao se timer od početka, ali sam makar na boljim uslovima, koje ne bi dobio da nisam bio tamo. I to je neka realnost, kao jedno stvari mi odavde vidimo samo LinkedIn i neke oglase, kad si tamo, mnogo toga se dešava offline i bez interneta, iako je IT u pitanju. Pričali smo o tome da kao zašto bi oni tražili radnu snagu kod nas, svega, to su neke teme koje su dosta interesantne i specifične za Nemačku, ali skroz druga priča kad si tamo, a druga priča kad apliciraš odavde. I ja svima kažem, kogod ima neku ideju, samo odete, drugačije kad ste tamo na terenu, kad se smestite i sve te neke ono, stresne stvari, posle toga sve ide lakše. U najgornom slučaju možete se vratiti na staro, ali kao ne može da bude da ide na gore. Dakle, uvek možete se vratiti ili kao da ostaneš na istom. Ali uglavnom kao da stalno ide samo na bolje. I to se dosta promenilo pre korone i posle korone i sada i posle nova kriza od prošle godine i sve drastično se tržište promenilo i ponude i potražnje i šta se traži i koje profesije i sve i procesi. I ja sam par puta menjao poslodavce, tako da sam lično prošao kroz to. I puno stvari se promenilo proteklih 5 godina. Pojednostavljeno. Neke stvari da, neke stvari ne. Procesi da, ali recimo, ja kao IT-evac, kada sam se prijavio prvi put, ja sam otvorio LinkedIn, to kada sam i dobio ideju hoće se selim. Otvorio sam LinkedIn, upisao Berlin PHP, otvorio sam prve 2 strane, easy apply, gde god se otvorio novi tab da ja moram što popunjavam, close, i to je to. Posle 2 meseca sam dobio posao. Drugi put kad je bilo apply, samo sam stavio range za platu malo veći i dobio sam posao. Treći put isto, međutim sada nisam mogao to da uradim, nego sam morao 3 meseca da idem kroz intervjue, da se vratim na faks, da učim one stvari s faksa i one stvari, i pitanje za intervjue, da ponovim tehnologiju, da ponovim stvari koje su izašle među vremenu, da doučim par nekih novih tehnologija, frameworka i svega, pa kad odem na sastanak da budem spreman. Ja igrom slučaja i kada sam zaposlen, prijavim se povremeno na intervju za posao, čisto da ostanem u toku, čak i kada nemam nameru da menjam, ali kao tad kad sam počeo, prvih par intervjua je bila malo frkica, pa sam poslao upoznao, na kraju sam tačno znao šta će oni mene da pitaju, šta će im reći. Proučio sam njihove LinkedInove i njihove Instagrame, ono kao da znam sa kim mogu da budem upošteni, da bacim neku foru protiv poratničke kompanije, s kime moraš da budeš malo umereniji. I kao tražiš postupak je, moraš da se imaš. I kao 3 meseca sam tražio posao i nisam nalazio ponudu, ja sam u glavi zato to šta hoću, ali nisam to nalazio sam u najboljem slučaju na isto kao što sam imao. I kad sam već pomirio kao, dobro, preći ću makar na isto da ne bude gore, pojavile se par ponuda koje su, ono, ali morao sam da prođem kroz proces da bi dobio ponudu od njih. Ranije sam kao, ako mi ne kažu odmah u startu koja je plata, onako malo bahato kao kod nas, ma kao, ćao. Sad sam morao da prođem kroz proces i da se dokazujem svaki put i da prođem, iako sam senior, morao sam da prolazim kroz intervjue i kroz taskove i kroz sve, da bi došao od toga i došao sam, ali sam morao da radim na tome. Dok recimo pre par godina je bilo apply, ako oni nisu, ako trim neko cimanje, close kao. Ja, bilo je više opcija i možda je bilo malo manje selektivno. Jeste, jer sada je tržište prezasićeno, imamo to da svakta se radi uglavnom remote, samim tim si konkurencija sa puno ljudi iz ostatka sveta. Drugačije.
i dalje ima posla svakog, samo moraš, ono, kao, moraš malo da se potrudiš da bi došao do toga što želiš. Ako samo hoćeš da radiš bilo šta, što kaže moj bivši kolega za budalu, uvek ima posla, moraš naći posao, ako imaš checklistu šta želiš, mora na tome da se radi. Kako je tebi bilo kad si došao tamo, prosto rad u tom okruženju, u tom sistemu? Promenio si nekoliko poslova, svaki je karakterističan za sebe, ali prosto ono, mi imamo neki doživljaj to kako je Njemačka velika zemlja i ovako vrlo strukturirana i organizovana. Da, prva stvar je sve što, to što mi romantizujemo u Njemačkoj nije istina. To u ovome nije istina. Ovo, puno stvari se radi ofrlje, kvalitetna za puno stvari je dosta loš. Od gluposti tipa front-end, ono kao stvari koje ovdje u agenciji najbolje prošle, tamo su šta god. I ja sam opet počekivao best of the best of the best. Izgleda da imam previše visoke standarde, zato što kao ja sam pixel perfect i to je, ako mi nije, ja vraćam dizajneru, a ne on meni. I tamo sve prolazi. I s jedne strane razmišljaš kao kako ova država funkcioniše sa toliko grešaka, ali onda skontraš ima jako puno para i to sve, moraš baš nešto da zezneš puno puta za redom, puno loše i sve da bi te otpustili. I ona kao, zakoni su drugačiji, otkazni rok je 3 meseca, čak i ako ti nešto zabrališ, oni ti daju, plati 3 meseca da ne moraš da radiš. I znaš kao, to ono neke stvari koje su nezamislive kod nas i sad to ljudi tamo eksploatišu naravno kao i sve drugo, pa onda otkažu stan i puti u 3 meseca po svetu i onda se vrati i traže posao. Ali kao drugačije su stvari. Ono što bih mogao da izdvojim kao specifično za sva radna mesta gde sam bio, ja sam ovde kao većina IT-evaca bio preduzetnik. Što znači ako ja danas sam na poslu, ja čaržujem taj dan. Ako nisam, ne čaržujem i kao to je to. Ako sam bolestan, ne zarađujem tog dana i kao nisam bolestan. Nisam razmišljao šta je bilo da žena hoće da se porodi, pa je IT-evac, pa hoće da, no, kao komplikacije životne, kao to kod nas edge case-evi. Tamo je sve to uređeno i kao ako si freelancer, ne možeš da radiš istu firmu više od 6 meseci u prethodne 2 godine. Ako radiš više, morate zaposle, kao to ono nekih stvari koje sprečavaju sve to. Mislim, kod nas je bilo dosta promjena po posljednje vreme, ali kao u moje vreme je bilo ti si paušalac i kao to je to. Penzija i sve drugo ne postoji, kredit za stan ne postoji. Kao. A, tamo je sve to uređeno. I kad si bolestan, bolestan si. Ja sam jednog dana znao da ću biti bolestan, napio sam se, jer bila žurka i ja sam spremio se da budem bolestan. Nikad pre toga nisam bio bolestan. U Srbiji sam 2 puta bio bolestan u 5 godina, 2 dana sam bio bolestan. Ovo, kad ti nije dobro, gutaš ono, ideš na posao i praviš se lud. Tamo sam bio bolestan, ponosam laptop i napisao sam, javio se ujutru kao, e, znate, ne osjećam se baš najbolje, ali ponosam laptop, sve okej, okay, nemojte da brinete, bla, bla. I oni su bili u fazonu, ne, kao, nemoj da radiš, kao, mora se odmoriš, mora, ne smiješ da radiš. Kao, it's forbidden, it's impossible. Kao, what? I to su neke stvari koje u sebi nisam doživio. A kao, to je nešto, to bi trebalo da bude najnormalnije. A s druge strane, kada sam dobio posao, u pasošu, imao sam nalepnicu gde piše, mogu da radim 40 sati nedeljeno. I kao, to je to, ne smeš da radiš više. Ja sam bio, ovde sam radio u jednoj firmi, pa sam freelancao pored toga, ili sam predavao na faksu, pa sam radio i freelancao pored, i kad dođe vikend, radim svoje projekte, tamo je bilo, ne smeš da radiš više. Kao, zabranjeno ti da radiš. Osim ako si, ne znam, policajac ili doktor, nešto ti, ne, zakonski je, ako ti firma tera da radiš, njima je veći proces da dobiju, problem da dobiju to, nego što će tebi da plate. To su neke, onako, mindset razlike koje ja, ono, kao u startu mi je bilo, wow, kakva zemlja, zapad, ono. Mislim, nije sve tako, ali to su bili primjeri koji su meni bili neverovatni. I tek smo onda počeli da ulazimo u to šta je zapravo kultura kompanije. Kod nas je kultura kompanije, vidiš na reklami da imaju stoni tenis, jabuke i Sony i onda te cede svaki minut da izvuku zvuk iz tebe jer su te platili već više nego 10 puta prosjek u državi i naravno da hoće da ti iskoriste i kao kad izgoriš posle 2 godine sam se leči, kao baš me nas briga, uzet ćemo drugog. Tamo ipak kao velike, teško je naći do programere, mislim generalno inženjere bilo koje vrste, spremni su da čekaju i po x meseci iz druge države, osim ako im nešto treba za odmah, ako treba za odmah ono spremni to i da plate, ako si već tamo ne mora da čekaju vizu. Ali drugačiji su, i to se osjeti. I sad kad pričamo o kulturi, to su tamo neke stvari koje kod nas čitamo u knjigama kao HR, pa oni pokušaju da uvedu neke KPI-eve, bla, bla, i to ništa, samo radiš nešto bez veze, nikakvu svrhu na kraju nema, niti se to vidi neka razlika. Tamo se to radi iz više uglova. I ovo je, recimo, primjer samo. Radio sam u Dr. Etkeru i mi smo jednom nedelju imali neka predavanja koja su kao opciona, ali su predavanja u smislu, na primjer,
kako se kaže kod nas, sad sam postao sam taj čovjek, jevete, kako se kaže. kaže namreč. Unconscious bias. Dobro. I sad kao, ti kad znaš da imaš... Nesvesna pristrast. Kad znaš da si pristrastan i nepristrastan prema nečemu, ne znam, prema drugim ljudima drugih religija ili država, to je kao okej, okay, ali kad ne znaš, to je problematično i postoji testovi kako da skon... Jer kao, svi smo mi biased za neke stvari, ali kao jako, jako često ni ne znamo. I sad bio je primjer sa ženom koja je direktorka koja kaže ja prva nisam ono kao bias za žene na poslu, sve to kao ja sam primjer suprotnog i koleginica mi je dala kao intervju, ja sam rekla pogledat ću do kraja nedelje, kolega mi je dao review, ja sam rekla evo, evo odmah kao to sređim i onda sam skontala kako sam drugačije pristupila prema njima dvoje, samo zato što je muškarac. I kao uhvatila sebe u tome, ali kao postoje puno testova kojeg možeš da uradiš sam sebi, pil postojiš pitanje odgovora, dođeš do toga, kao to su neke opšte firme se ne bavi time, IT firme je ono, ali imamo takve stvari na poslu i meni je to bilo fascinantno, ja volim to i sociologiju i filozofiju i sve te stvari, tako da meni je bilo jako interesantno da pored posla te neke druge komponente života i karijere se uključuju u sam posao. Nije kao da te forsiraju, ali kao imaš mogućnost. Ja kao što dobro znamo, volim po svim tim događajima da idem i ja sam sve to išao i jako puno je bilo korisnih stvari. I to je sve deo jednog kolektiva radnog mesta što u Srbiji ne postoji. Mislim, ja bar nisam doživio, radi se ovde puno firme, ali ovde kao radi, kad se ono kao play hard, party harder i kao to je to. Tamo je opet sve umerenije i postoji ipak taj life-work balance. Opet ne važi za sve industrije i za sve ako ovde da radi na građevini, naravno da neće to ništa od toga da doživi, ali u većini firmi i kao kad kažemo kod nas IT-evac, kao ti si ovde, pa doktor ima manje plata od tebe, pa profesor, što je besmisleno, pa kao od drugi ljudi, tamo su manje više svi tu negde. Kao ako radiš u autoindustriji, nemaš manju platu nego programeri, šta god da radiš, ako si na univerzitetu, početna plata je veća od programerske, manje napreduješ, ali kao sve ima svoj... svoje pozicije u sistemu. I kao kasirka u Lidlu ima 2400 € platu, što kao nije neka plata, ali ni mala plata, kao ja sam imao toliko kad sam prešao, što je manje nego što sam imao u Srbiji pre nego što sam se preselio sa manjim standardom. I skroz drugačiji doživljaj, drugačiji sistem vrednosti, drugačije sve. Van nastavne aktivnosti? Clubbing. Pa ne samo clubbing, nego prosto taj moment. Recimo, da je vrlo čest primjer kada sam pričao sa ljudima u Americi, naravno zavisi od dela Amerike i sve ostalo, ali da osim San Francisco, koji jeste jedna takođe komuna, da u većini ostalih delova ne postoji taj običaj da se posle posla ode na pivo, da se posle posla, da ono, imaš prijatelje sa posla koji su stvarno prijatelji, pa ideš i sedite i ne pričate o poslu. Da. Pa zavisi od firme, od tima do tima, od firme do firme. Imao sam situacije gde posle posla odemo na pivo svi zajedno i družimo se, imao sam ono situaciju gde posle posla ne poznajemo se, kao tu smo super, ali kao ne idemo na rođendan nekog nekog drugih. Imam kolege sa bivših posla koji dan danas zovem na rođendan, imam kolege sa sadašnjeg posla koje verovatno nikad neće poznati na rođendan. Tako da zavisi sve individualno, ali generalno je slično kao BG-u. To mi se sviđa, kao dešava se svašta posle posla, no većina ko nema porodicu, tako to kao za Blaze zajedno i sve. I još jedna stvar, to je sad počelo kod nas da bude aktualno, svakako vikenda se ide na neku prirodu, nešto se dešava i to je meni bilo fascinantno. Namo svakako četvrtka me Nemci pitaju kao any plans for weekend, kao šta si planirao ovog vikenda. Ja sam fazono kao evo te što si toki Nemac, idi napise što mora sve da isplaniraš svaki trenutak, ali onda sam skontao da zapravo oni putuju svakog vikenda, jer pored svega toga što je Berlin hub, on je hub za avioletu u Evropi, kao za van Evropske je, ne znam, Frankfurt, München, ali kao, da, ali iz, po Evropi, sad je malo gore posle korone, ali generalno vraća se. Iz Berlina imaš za 20 evra kartu do Milana, do Soluna, do Portugala malo više, ali do Kopenhagena 20 evra karta. I kao leti petak posle, vrati se nedelja uveče. I oni su svakog vikenda negde, i negde putuju, negde idu ili hajkuju, ili po šumi, ili voze bajsu. Plus kad živiš u takvoj zemlji, tebi taj odlazak nije preskup. Jeftinije ti nekad i nego da ostaneš u gradu. Što je ono, nevjerojatno, ali kao ima mogućnosti i svi su jako aktivni. Mislim, kao kod nas kad kažemo ono kao life expectancy i kao koliko si, kad si do penzije i sve to, kad kažeš neko ima 70 godina, kao ova, uživo je on. Tamo babu u ulici ima 90 godina, svakog dana pričamo kad šetamo u kućiće pa sretemo. Mislim, pričamo nešto svoje, ja samo klimam glavom i kao ja genau. Ali kao, živakni su ljudi, mi 100 godina idu, voze bajs, voze kola, znaš kao. Drugačiji doželji, svi su ovako aktivni i imaju, bar u Berlinu,
imaju život posle posla, baš zbog toga se ono fokusira da, i posebno to što vikendom ne radi ništa, to s nedeljom ništa ne radi, poenta je da nama to zvuči nevjerojatno, ja sam ovde na ovom Beogradu imao u krugu 200 metara, brzu hranu, dva supermarketa, apoteku, auto... Trafiku koja radi 24 sata. Sata. Molim. Sve radi 24 sata. Autodelove koje radi 24 sata. Znači, kao šta god ti padne na pamet. Tamo nemaš, ono kao što, što Berlin radi do duže, ima kao Špetija koja radi do duže, to je ne postoje ostatku Nemačke. Ni to nije 24 sata uglavnom. Nedeljom ne radi ništa i mene to smetalo u startu, jer kao ne radi ništa, ništa nisam kupio i jedem kebab kod Turčina na prvih 6 meseci, ali onda skontaš taj dan služi da se iskuliraš, da provedeš sa prijateljima, sa porodicom, na kampovanju, na jezeru, na, ima 3000 jezera pa kao možeš što god hoćeš, i nekako upadneš u taj štos i ima smisla na kraju dana, kao. Mislim, drugačije kad tamo si provedeš neko vreme pa to proživiš, drugačije kad samo čuješ. Ja kad sam čuo prvi put, bio sam onoma jeste, kao šta radi. Mislim, svi mi kada putujemo negde, a ne putujemo dovoljno često i ne ostajemo dovoljno dugo, mi kada odemo, mi gledamo da što više doživimo za tih 3-4 dana. Potpuno je drugačije kad nemaš pritisak da moraš da obiđeš sve za ovih 5 dana. Istina. Nego možeš narednih 2 godine da obilaziš muzeje, svake 2 nedelje po jedan. Da, ja još uvijek nisam obišao sve muzeje iz razloga što tamo postoji muzej za sve, ono, muzej za currywurst. Molim, šta? Bio sam u muzeju prasića, by the way, to je kao jako puno prasića, ali na kraju skontaš i umetnička dela sa prasićima, ali na kraju skontaš kako to je jako dobar restoran, na kraju gde ti izgladniš dok to gledaš pa ti one daju šnicl. Tehnički muzej. Tehnički muzej je ludilo, da. I onaj, kako se to zove, Museum of Natural Science. Da. Prirodnjački. Da. Muzej filma isto fenomenalan, on u Sony centru, ima stvarno jako puno dobrih. Baš, ali znaš kao, a šta je to toliko sjajno? Brate, odeš i vidiš. Da. Znači, ne mogu ti objasniti to. S druge strane, različito ljudi imaju različite interesovanja, kao nešto je tebi zanimljivo, meni nije i sve. Kao to je okej, okay, ali postoje ako stvari koje su univerzalne. Ako ti bilo šta zanima od tehnike, da. Naći ćeš mnogo Dukvalno. Toga ovam. Znači isto... i one radionice gde možeš u realnom vremenu da vidiš kako ljudi rade sa zlatom, sa ovim, sa onim, kao možeš da učestvuješ u nekim kao workshopovima i slično, ti gledaš i ništa, ti nije jasno. S druge strane, vjerojatno je samo londonski muzej pokrao više stvari sveta nego berlinski, ali kao imaš cijelu Ischler kapiju koju su preneli, ono kao iz delova još kao piše, kao super, kao obeleženo sve kako se sklapio kocke kao Lego, kao da mi kad smo je pribavili 1934. i 38. kao da smo mogli da sklopimo. I kao puno tih stvari možeš da vidiš bez da, u različitim kulturama, bez da skročiš van grada. Tako je. Mislim, kažem, meni je tehnički muzej zaista ono, razvalio me najviše iz razloga što neke stvari koje možeš fragmentarno da sretneš, tamo kad gledaš ono istoriju računarstva, plus njihovu lokalnu, kao nije koliko od nas se imao par računara koji su se pravili, ne, kao tamo se pravilo svašta, ali ti zaista imaš od svega po jedan primjerak i dokumentarac koji to prati i dosta nekog pisanog štiva i imaš katalog koji možeš da poneseš i sve ostalo, znači stvarno... Raj za gikove. Stvarno, wow. Ovaj, e sad, dotakli smo se toga negde u prethodnom delu razgovora kad si ti počeo da pričaš o tome kako si se ti suštinski profesionalno razvijao od toga da nisi više samo programer, developer, nego si postao product čovek, ovaj, odnosno u nekoj si tranziciji, ali na dobrom putu. Kako dođe do toga? Mislim, osjetiš ti potrebu, vidiš da je to prilika za napredovanje i sve ostalo, međutim, mi u našoj industriji imamo jako ozbiljan problem sa tim da nemamo product ljudi, u najboljem slučaju product dolazi tako što je ono, proizvod genijalnosti jednog čoveka, ili tako što je produkt čovek uvezen, ali mi ih ne pravimo dovoljno. Kako je tebe usmerilo i, aj neću kažem, iznedrilo, ali idemo ka tome, ovaj, to okruženje tamo? Pa kao je većina stvari, okruženje me je primoralo da dođem do tog mesta. Mislim, primoralo, ja sam mogao to da ne uradim. Da, stimulisalo. Kod programera generalno postoje neke dve grupacije, jedna, imam kolege s faksa koji su naučili jedno i oni isto rade dan danas. Hate to PHP su probali 5.4 i ono kao ja kad sam probao JavaScript pa sam ga hateo, među vremenu se desilo svašta, pa kad sam probao bilo kao aha, ovo ima smisla. Kao oni su ostali u jednom i primenjuju istu stvar godinama, jer kao primio platu i to je to. S druge strane imamo ljude koji su stalno ono, gladni novog znanja i stalno uče neke nove stvari, neke gluposti, ali svega toga ostanu te neki koncepti koje primeniš kod sebe.
I to isto recimo vratio se na temu, kada sam konkurisao za posao, pitali su me na jedno mesto kao koje ti je očekivanje za platu, minimalno i maksimalno. I kao nikad nisam čuo za maksimalno, mi smo kao najakli da što više daš, ja ću više da radim, to je cijela poenta da više zarađujem. I ja odgovorim onako šaljivo kao minimum toliko, a maksimum is undefined variable, my friend. I pitam posle Nemca kao koja je fora, o čemu se radi, i on kaže pa znaš kao više veća plata, veća odgovornost i veći stres i veće sve, ali ja sa ovom platom i mogu da kupim koli, da odem na more i da lepo živim i kao meni je to okej, okay. Ja radim u pet idem kući i ja kao nemam nikakav stres i mi to nemamo kao koncept. I onda imaš jako puno ljudi koji su zadovoljni svojom pozicijom ili neki su lenji, neki su samo zadovoljni i ostanu na tome, a imaš ljude koji gledaju ili imaju taj problem u glavi da moraju da budu bolji u nečemu i da gledaju. I meni je igran slučaj to stimulisalo tako što kao vidim da fali jedan delić i onda niko ne vidi taj delić koji fali i onda kao ja, e, a šta je s ovim, skontam i kao to povežem. I posebno kad sam imao svoju firmu pa sam, dok ne šipujem krajnji proizvod, nije gotovo kada se svi taskovi urade, ja moram da razumijem ceo proces i ovog što je naručio i kao da si stvarno to mislio ili samo to rekao, evo ti prototipa kao pre nego što trošimo vreme na pravilnje, kao ceo proces inženjerski i nekako mi se sve pronašao u tome. S jedne strane, ja volim problem solving, volim programiranje i meni i dan danas interesantno ono kao radit sa bitovima u 4 kb memorije i sve to i assembler, a ne ono kao skinem na PM primjer Hello World koji je 70 megabita, meni je to besmisleno, ali kao ako klijent to traži, veži konja gdje ti gazda kaže, kao to je jedno, ali svoje projekte radim neke druge stvari. I to mi je interesantno i verovatno nikad neću otići iz kodiranja, ali želim i da radim više i tako sam nekako došao prema tom product poziciji. U jednom trenutku sam se razmišljao, pošto generalno postoje neke dve grane odakle si developer, gde se developeri razvijaju, jedna je kao lead i više tehnička, a druga je više menadžerska, opet ta menadžerska može biti na više načina. I ja u startu sam bio u fazonu kao pa jedno drugo kao mogu da radim, jedno drugo mi je zanimljivo, nemam predstavu dok nisam probao, pa sam kao razmišljao o staff engineer, pa sam kao to radio, prečak sam se prijavio na jedan posao, i tu je ChatGPT bio super stvar, zato što sam jedno vreme počeo koristim za sve. Kao, dajem otkaz, daj mi primjer otkaznog pisma. I on kao, dear manager name, company name, ja kao replace, bla, bla. I to sam pismo poslao kao takvo, bukvalno ChatGPT-a. Dok sam počeo čak i da apliciram za posao, pošto već kao, morao sam da se bavim tamo i posle 3 mjeseca se malo smorio, a nije više kao apply. Ja sam kopirao tekstove iz ona job descriptiona u ChatGPT i kao, ajde, daj mi šta da pošaljem njima. I prepravim ga, naravno ja sa nekim svojim ono final touch, ali kao krenuo sam da koristim ChatGPT za te neke manuelne glupe stvari i dobio sam poziciju za staff engineer i kao ja kažem liku, nikad to nisam radio, ali mi zvuči interesantno, imam iskustvo u tome, ali nikad mi to nije bio glavni posao, samo sam to morao da radim. I kao, da li postoji nešto, otišao na ChatGPT kao šta ta pozicija podrazumeva, kao dobio 10 stvari, pitao me neko, postoji nešto sim tih 10 očiglednih stvari da kao nije tu, kao na primjer, ne znam, budžetiranje, reporti, koliko tu ima Excela, koliko ima svega, i kao, to bi me vjerojatno smorilo. Mogu da ga radim, ali nisam srećen, ako već imam mogućnost da biram da sam i srećen i volim, kao pre bi to radio nego drugo. I to mi isto je bilo interesantno, ali sam nekako na kraju opet probao jedno, probao drugo i završio više ka produkt. Jer tu je opet nešto što mene ispunjuje više, kao moj mozak tako funkcioniše, kao vidim šta je šta treba se uradi i idem ka tome. Probiješ. Da. 5 godina si u Berlinu. Šta se promenilo za ovih 5 godina, osim činjenice da smo imali tih nedefinisani vremenski period korone? Šta se promenilo u Srbiji ili generalno? Ne, šta se promenilo u Berlinu, kako je tamo teklo stvar? Pa tamo se nije mnogo stvari promenilo. Rani su bile veće gužve u gradu, bilo više turista, još uvijek nije možda na tom nivou kao što je bilo. U COVID-u je sve bilo mrtvo, sve te prednosti Berlina su nestale. Znači imaš kao građevine i sve to, ali se sem toga grad je mrtav. I kao sve to što je bilo dobro u Berlinu, ti događaj i eventovi, sve to nestalo. Igrom slučaja mogli smo da radimo u remote, pa smo to kompenzovali tako što smo putovali i sve. Sad se polako vraća, tako da vraća se na staro. Nije se pogoršalo, nije se poboljšalo, manje se gužva, ali vraća se na staro, otprilike to. Stvar koja se drastično promenila je taj rad od kuće, koji nije više samo za programere, nego je za dobar deo kompanije, ali to sad znači da cijela kompanija, kultura i procesi te treba da prate, pošto jedno je kao remote friendly, a drugo je kada je kompanija remote. U jednoj kompaniji smo imali kao sastanke, pa kada je neko remote, on se nakači na remote, mi sedimo u sali i pričamo,
I onda nekad ja sam taj koji je remote, oni zaboravaju da se uključe i oni čekam pola sata da počne sastanak, oni pričaju, ja kad ih cijene, oni kao, a, zaboravili smo, izvini. A imamo kompanije gde jedan je vani i svi sedimo u firmi i svi držimo slušalice i ako smo jedno pored drugog, kao retardi smo u chatu jedan s drugim, što je kao druga krajnost. Ali kao jedna remote friendly kompanija, remote enabled, a drugo je remote native. Čak i kad se desi da smo svi u kompaniji, nekad nekog mrzi da siđe sa sprata pa se mi uključimo u meetu. I sve više ide ka tome da su više inkluzivi, da zapravo sve bolje funkcioniše sa asinhronom komunikacijom, sa drugim alatima, bla, bla. I to je dobro, zato što nam otvara mogućnost da fleksibilnost i da možemo da budemo na drugoj lokaciji, da mi radno vreme nije od 8 do 5, do 9, do 6, kako god, nego da mogu da isplaniram kao, imam sastanke pre podne, posle podne smo se ono kao meeting free i ja mogu da završam po gradu nešto, da iskoristim do lepo vreme, da odem na kafu, pa uveče ću završiti ili šta god i bez da to moram da se krijem, da sam online, offline, evo kao, ok, tako smo se dogovorili, svako završao svoj deo. To je mnogo lakše nego ranije. I to mislim da nije samo u Berlinu, da je to ono globalna stvar. Sad nešto specifično, baš u Berlinu da se promenilo, nisam nešto primetio, osim što se sad možda lakše dolazi do vize nego ranije. Puno stvari su formalizovali, što ranije bilo možda može, možda ne može, sada sve postoje pravilo. I kraći je proces možda nego ranije. 5 godina kasnije, to je bila dobra odluka, to smo negde pohvatali svi. Da, ja sam zadovoljan. E sad, šta dalje? Uvek ima puno planova i više ideja nego što ima vremena u danu. A za sada, znači, za sada znam da će ostati tamo. Planiram porodicu i sve te stvari tamo. Što se tiče karijere, od uvek sam imao i želju da rebootem svoju entrepreneurship karijeru tamo, što će se desiti u nekom trenutku uskoro. Već sam počeo da radim kao konsultant i ono kao sa strane, ali nisi preduzetnik dok se 100% ne ubaciš u to. I nisam bio psihički spreman, zato što moraš ono kao prvo u glavi biti spreman, sad sam konačno sredio sve papire i sve i idem ka tome da hoću time da se bavim. Imam par ideja za neke poslove, za neke start-upove, to ću uskoro verovatno da sa papira bacim u realnost, da istestiram koliko to sve ima smisla. Tako da to su prvi neki koraci. Ali definitivno sebe na duže staze vidiš tamo. Da, definitivno. I čak razmišljamo ono kao nekretnini i te neke stvari, ali o tom potom. Koliko su sve te stvari zapravo dostupne? Pa jesu. Jesu. Što tiče startupova, i dalje ima više novca nego dobrih ideja, što zvuči nevjerojatno, ali jeste. Sve se lako je dostupno. Fondovi su lako dostupni, ali dobri fondovi se do njih se teže dolazi. Opet kao i za posao, kao ima posla, ali dobrih poslova se teže, ima ih, ali se teže nalaze. Lakše se dolazi do klijenata tamo. Opet i tržište je veće kod nas, kada napraviš uspešan proizvod, jako malo, relativno malo ljudi, platežna moć je dosta manja. Tako da kad uspeš u nečemu i dalje, to nije na istom nivou kao tamo 80 miliona ljudi u Nemačkoj plus ceo DAH region sa Austrijom i Švajcarskom. Plus globalno, to je neka druga priča, ali generalno čak i lokalno je mnogo veće tržište i ono, u Americi prodaš milion knjiga, dolar da zaradiš od svake, to je milion dolara. Kod nas da prodaš milion, prvo ne možeš prodaš milion knjiga, ali da prodaš milion knjiga, to je, ono, ne ostane ti ništa na kraju. Mislim, karikiram, ali, tako da dostupnije sve tamo i moguće, znači bukvalno čak i neko ko ne živi u Nemačkoj može dobije startup vizu da dođe tamo da pokrene svoj startup. Što je super ideja za naše ljude, posebno ako neko hoće da bude malo tamo, malo vamo. A taj deo oko registrovanja firme, oko uzimanja nekih kredita za stan, da, za auto? Neke stvari su užasno komplikovane, neke stvari su užasno jednostavne. Primjer, kada sam se preselio tamo, nisam imao taj kao kreditni skor, taj šufa, kako oni zovu. I nisam mogao, recimo, hoću da kupim TV na rate, ono 500 eura TV, da kupim na 6 rata, ne može, jer nemam kreditni skor. Kad se preselio tamo, dobio sam matični broj i kao prvi put sam se ispilio, nemam nikakvu istoriju, nemam telefon, nisam plaćao internet, bla bla, što kao ako si rođen tamo i sve je bilo gde u EU, to sve funkcioniše, prosto sam i kao spawnovali na jednom mestu, krećeš od nule. I onda sam tako igram slučaj, jedno po jedno uspio sam nešto da kupim na rate i to je bilo to. I onda sam kad počela korona, gledao sam, mislim sve je počelo sa koronom,
tad su dosta olabavili tih stvari, jer kao sve je palo i morali su da, nešto da rade. Da, ekonomija mora nekako da funkcioniš. Ja sam skontao kako sam krenuo da kupim patike. Ja sam u Srbiji uvijek imao jedan par patike, kad se, onako imam jedan par patike, kad se pocijepio kupim druge, kao bukvalno nisam imao potrebu da imam više patika. I onda kada je počela korona, ja sam krenuo da kupim patike. I onda sam skontao kako, ja i dan danas imam patike koje sam kupio koje nisam otpakovao. Nego kao nisam imao više gdje da ih stavljam, jer kad kupiš jednu dobiješ popust, na sledeće kupinu 40%, pa ti kupiš ponovo, pa dobiješ novi kupon za sledeće kupinu 40-50% i ti onda kao naručaš patike. I onda sam ja sebi rekao, ok, ajde batalimo ovo, pošto nema smisla, ajde gledam na što je nerealno, stanovi kola, kao nova kola, kao šta Srbi rade, polovni automobili. Mobile D. Da, ja odem ono Mobile D i to, ali ajde kao nova kola, kao ajde, polovna možda čak su i realna, ali nova kola su nerealna. Izlazim u ponuda za BMW X2 koji je jeftinio od Opel Corse i ja iz jebanci apliciram online i završim sve online i dobijem auto. Novi fabrik, isklektao sam onaj konfigurator i kao da sam auto novi fabrik na leasing. I koji je jeftinio od Opel Corse. Kad sam to dobio, kao, i otplatni rok je duži nego što meni traje viza. Ja njima kažem kao moja viza se završa pred ogon, nije problem, ništa se može. Kad sam to dobio, odjednom sam počeo da dobijem ponude i za cash kredite, i za belu tehniku, sve može. 0% kamate, 1% kamate, to je bilo tada, sada je 7-8% zakvačilo, ali kao, odjednom sve može. Kad jednom uđeš u sistem, sve može. Onda sam ja krenuo da kupim stvari neke bez veze, tipa patike, imam se da ih platim odjednom, ja kupim na tri rate, samo da bi kao gradio rating. I, pošto sam imao firmu, bio sam preduzetnik u Srbiji, trebao sam da platim porez za ovde, i bila malo veća svota novca, ja digao tamo cash kredit da to podmirim, ja pitam kao mogu tim parama da platim kredit, da platim tamo poreskoj, kao može i to sve završio bez problema, i kakvih sve online. Tako da te stvari mogu i bez problema, jednom dok se uđe u sistem malo komplikovanije, ali jednom kad se uđe u sistem sve može i većina stvari može online, čak i bez nemačkog. Za stan je malo komplikovanije, iz više razloga. Prvi je, mnogo su bolji uslovi koji ima neograničeno boravište ili državljanstvo i to, ali kao generalno može. Još uvijek nisam zašao skroz u dubinu problema, ali sam pričao sa nekim konsultantima za to i oni su mi rekli kao najbolje sačekaj još godinu dve da dobiješ kao trajno boravište, pa onda su ti mnogo bolji uslovi. Tako da sve to može i postoji procedura i imaš ono online kalkulator za sve i kao to što vidiš to je. A što se tiče rente stanova, kakva je tu situacija, pošto čuo da. Sam da je problematično. Pa skupo je, mislim skupo je nama, kad dođu Amerikanci ili kad dođu, ne znam, iz Londona, oni kažu ponuje skupo, mislim njima opet zavisi ko kako gleda. Nama je skupo, Nemcima je skupo, ako je Nemcima skupo, automatski je i nama skupo, ali nije to glavni problem je što se, ne može se nađe stan, znači bukvalno je ono, ali ne karikiram, znači ja sam imao listu, viš listu kao šta hoću idealni stan da ima, na kraju sam tražio bilo kakav stan, bilo kakav. I van cernovnog ono, range-a i sve, jedva sam našao. I to nije samo ja, svi tako. Znači, uglavnom su stanovi ako znaš neko izlazi, pa ti uđeš mjesto njega i te kombine. Ja sam mislio da se u Beogradu teško nalazi stan. U Beogradu samo platiš i nađeš stan. Tamo ne postoja, ja sam stavio kao 500 evra za nekog ko zna nekog ko mi daje, ko izlazi stana, dam mu na ruke. Ili kao platio bi agenciji 1000 evra, nema. Znači, ponuda je mnogo slaba, zato što jako puno ljudi dolazi, ne može fizički toliko stanova da se izgradi. To su milioni ljudi u pitanju, tako da kao ne možeš da napraviš 100.000 stanova za kratak vremenski rok. Berlin je 90-ih imao taj boom, pre toga su stanovi bili 200-250 evra, 90-ih imao taj boom, 10. godine trajalo da se to prenalo kod nas da mi romantizujemo Berlin kao jeftin, ono kao poor but sexy, bla bla bla. Ništa to više nije tako, mi i dalje zamišljamo Nemačka, Merkel, bla bla, niti ona više tamo, niti da ta Nemačka, niti taj Berlin. Sve kasni, 10. godina, ono, vesti i lifestyle i sve to. Tako da, svake godine sve skuplji i puno stranaca, kao što kod nas dođe puno Rusa, pa skonta kako za iste pare mogu da živim u Španiji, možda bolje, pa kao kad skalkulišeš, skontaš tamo bolje. Slična stvar se dešava i u Berlinu. Postoji jeftinih mesta, postoji lepših mesta, postoji mesta sa više sunca, postoji mesta sa plažom, sa boljom hranom, sa svime. Nije idealno. Meni je to bilo, taj deo kvaliteta života mi je bio bitniji nego da imam plažu i šta. Tako da ja sam se tamo pronašao, nije za svakog, puno ljudi ide. Kao što sam rekao, puno ima mladih ljudi koji ne mogu tu dugo da ostanu, ali puno ljudi koji su živjeli i žive tu par godina, uđu u neke kontakte i to pa idu dalje. To se promenilo, stanovi se jako teško nalaze, skupi su. Još je problem jedan što po zakonu, legalno ti smeš da plaćaš stan trećinu svoje plate.
Znači, ne možeš, ako imaš neku 1000 evra platu, ne možeš da plaćaš 1000 i po evra stan. I to je problem zato što su plate za većinu ljudi, osim IT-ovaca, relativno manje, a stanovi su skuplji. I da nema toga da možeš se raditi remote pod nekog, prvo mesto pored Berlina, već kao 600 evra stan, ovde 1200. Problematično je sa stanom, to je najveći problem je naći stan. Prve, na, za Srbe je najveći problem dobiti vizu, sledeći je naći stan, za sve druge je stan i tačka. Znam da je i u nekim drugim delovima Nemačke slično, da je Minhen još Još skuplji. skuplji, da je još manji izbor. Moja prijateljica je dobila bila posao, super uslovi, sve jednostavno na kraju nije otišla, je bukvalno Da. 4 meseca nisu uspeli da nađu stan i ono, odustala je. Da. Da se to dešavalo pre godinu dana, možda bi radila remote, pa u nekom trenutku otišla, dešavalo Postoji se malo puno ranije. life hackova koje sam ja hteo ono na blogu da objašnjam, tipa ti kada dođeš moraš da primiš platu. Da bi primio platu moraš da imaš broj račun u banci, da bi imao račun u banci moraš da imaš adresu na prijavljenici, da si prijavljen, a ne možeš da se prijaviš dok ne platiš pare koje nemaš na računu na banci i kao kokoške jaje. I puno tih stvari postoje rešenja, kao uzmeš privremeni smeštaj na Airbnb, pa se tu prijaviš, ne možeš opet na svakom, nego negde si prijaviš da dobiješ banku, pa onda posle tri plate dobiješ izvod, od prosek tri plate, pa onda možeš da platiš za stan. I kao postoji to nekih stvari koje su kao life hacks, ali generalno je jako komplikovano sve. Postoji procedura kad se uradi to kao može, ali dosta je komplikovano. Posledno, za neke stvari je bitan jezik. U Berlinu ne toliko, za život ne, ali za administraciju, za sve sa opštinom, posledno ko hoće da registruje firmu, sve je na nemačkom, čak ni Nemci ne razumiju te reči oko pravne i sve to, nemaju Valexe da pitaju. I dosta je komplikovano i to ćemo vratno prešati kasnije, jako se teško dolazi do tih tax advisora i svih tih stručnih ljudi. A to sam teo da te pitam u principu za sam kraj, taj moment, činjenica da si ti tamo 5 godina i da ti nemački nije savršeno. Ok, Da. razumeš sve što ti je neophodno i sve to, ali treba funkcionišeš u jednoj zemlji, grad je takav kakav jeste, ali zemlja je takva kakva jeste. Da. Šta se tu dešava, kako premošćavaš tu vrstu problema, gde si imao te sudare sa birokratijom gde Da. kao prosto nema rešenja? Kada se preselio, igrom slučaja su svi u svim institucijama pričali engleski. Ja sam bio fotovno idealno, ne treba mi ono. I onda je, u isto vreme kad sam ja predavao za vizu, da mogu da budem tu, bila neka Japanka koja je bila 8 godina u Nemačkoj koja nije znala da kaže ono Guten Tag. Mi makar znamo iz partizanskih filmova, ono kao Hiroshika Pavlović i to. Nije znala da kaže Guten Tag i oni su rekli kao, ok, ne možeš da produžiš posle 6 godina boravišta ako ne znaš ono minimum A1 da kažeš da se predstaviš sve to i meni je to bilo onako strašno kako je tu 6 godina, a ne zna ništa. Jer sam ja krenuo da učim jezik pre nego što se preselio i kao, nije bilo čak ni toliko teško kao, ok, učio sam engleski, slično je, nije isto, ali kao, učiš i naučiš. Onda sam bio u fazonu, ok, nastavit ću kad se preselim, kad sam se preselio to je malo stagniralo, kao nije mi trebalo, ali sam kao svejedno krenuo i kao A1, A2, sad sam na B1, što zvuči puno, ali dalje to kao, zvučim kao tarzanski ono, jezik i snalazim se i sve mogu da završim, ali par puta sam imao to u opštinama ili tako nešto gde ti samo na nemačkom. Ili recimo kada sam hteo da se registrujem kao freelancer preduzetnik, dobijem svoj PIB i sve to, sve na nemačkom. I čak i kad hoćeš da pričaš sa nekim ljudima koji su ono, tax advisor ili se bave time, sve na nemačkom. I kao prvo, kao drugo, ne možeš da dođeš do njih. Znači, bukvalno, Nemci funkcionišu tako što zove telefonom, ne postoji email. Email ako pošliš, možda dobiješ odgovor za nedelju dve. Telefonom, ako ih dobiješ, jave se objasniti. Postoji life hack da im šalješ faks. Na faks odgovaraju u roku od 24 sata, jer većina državnih institucija ima zakonsku obavezu odgovori na faks. To su sami sebi uhvatili. Tako da teško se dolazi do njih i kad dođeš moraš na nemačkom ili ako oni pričaju engleski super, onda ti oni to kao man in the middle prevode. Ali generalno ako hoćeš da se registruješ ili nešto, da radiš ono, ako samo hoćeš da si tamo i da postojiš i da živiš, ne treba ti ništa, ali ako hoćeš da se baviš nečim, onda ti već treba jer si deo sistema i ne možeš da kažeš, e, nisam znao zakon, nisam znao da ovo treba, to je tvoja obaveza, ali mora da se informišeš. Ja sad učim kao B1 i hoću da dođem do B2, mislim, ideja mi je da mogu da čitam ono, nemačke klasike, braću Grimm, bla, bla, to kao kontam za deco, pa nije toliko komplikovano i da mogu da funkcionišem, već sam kao mogu da preživim, ne treba mi, ali kao ako hoću da ostanem tamo, glupo je da ne znam jezik. Tako da radim i dalje, učim svakog dana. Ko hoće samo da živi tamo nije neophodno, ali ko hoće da se bavi bilo čime, i te kako korisno.
Taj moment jeli multikulturalnosti celog tog grada. Sećam se da mi je skoro drugarica jedna pričala da u njenoj firmi ima 28 nacija, firma je tipa stotinak ljudi. To je baš fascinantno. Okej, da ima 7, 8, 10. Ne. U redu, nije to sad, ali kao, znaš, bukvalno ljudi iz celog sveta, koliko taj upliv svih tih ljudi, ono, te obogati kulturološki, zato što oni svi donose nešto sa sobom. Okej, moraju da se prilagode, naravno, ali donesu nešto sa sobom. Ne putuješ, ali da. Dolaze oni. Jako je dobro, i to je čak i mali, bar mi smo sa 100 nešto ljudi imali 46 ili 47 nacija. Ima Nemaca generalno, ali jako puno ima drugih ljudi sa strane. I jako je dobro i za kompaniju i ovako ono privatno, lično, na ličnom nivou, zato što ono diversity uvek stvara kvalitet, ali onako što ja mogu da kažem iz svog ugla, opet vraćam se na paralela kad sam imao sam prvi taj promjen u životu kad sam krenuo na faks, kad sam krenuo sam da živim u drugom gradu, pa ponovo kad sam krenuo sam da živim u drugoj državi. I čak i u Srbiji, kad dođu ljudi iz različitih krajeva, različitih mentaliteti, pa je to cijela čar Beograda što imaš od svega. Ista stvar se dešava tamo. I igrom slučaja se družim polovinu vremena sa našim ljudima, ali se družim i sa svim ostalima. I između ostalog, najmanje Nemaca imamo kao svih drugih od pomalo. Ali to se možda najbolje vidi kroz hranu. Mi volimo to da radim, imam je ono kao, kad me god pita neko kad dođe za Berlin neke preporuke, ja sam u Srbiji odrastao na domaćoj kuhinji, ono kao 12 jela i to je to, i kao mogu da živim na kompiru i na mesu, a tamo sam prvih 6 mjeseci svakog dana probao drugo jelo, ponovio sam sushi i burgere, jer kao Berlin je evropska predstavnica jednog i drugog, ali kao svakog dana sam probao različite jela iz različitih dela sveta, od afriških i to ono kao azijskih i svega. Sve je bilo dobro. Sad, nije vrhunski, nije kao Mediteran Italija, ali ništa nije bilo loše. Znači, sve je bilo dobro i zanimljivo je drugačije. I onda skontaš kako ima jako puno azijske hrane, u smislu vijetnamske, mnogo više nego recimo kineske. I onda skontaš da zapravo ima više Vijetnamaca nego Kineza. I to je nekako uvek hrana i prodavnice, to preslikava community od ljudi koji tu žive i šta su oni doneli i samim tim to je manifestacija svega što se desi. I onda kao nekako uvek uz tu klopu pređeš s ljudima, pa dolaziš, razmenjaš ideje. I jako je bilo korisno. Mislim, meni lično to je jedna od najpozitivnijih stvari, taj fusion svega toga. Blago prilagođeno, evropizovano. Ono, lupam, indijska hrana nije toliko spicy sve to, ali je zanimljiva. I opet imam jako puno kolega Indijaca s kojima kao kad pričam, to su skroz, mislim, Indija je ogromna država, ne kao cijel kontinent sa jako puno regija. I svi od njih su različiti na neki svoj uvrnuti način i jako su interesantni. Sad kao, te ljude nikad ne bi ni upoznao, vjerojatno se ne bi ni družio s njima da ih nisam sreo na poslu, ali ovako smo nekako našli neki svoj vibe i jako interesantno. Posebno recimo što ja iz prednje, možda nije politički korektno, ali kažem my Asian friends i za Ruse, i za Turke, i za Indijice, i za svi su oni my Asian friends. I to ono, fuzija svega je, nevjerovatno je, zato što svega ima, svega može da se čovjek upozna sa svima i sve, i mentaliteti drugih ljudi, navike, šta je nekom cool, šta nekom nije cool, šta su cultural šokovi nama, njima, bla, bla, bla. To je Nebojšica pisao na blogu kad se selio za Ameriku, ali kao ovo je isto druga neka dimenzija, treba doživjeti. A čini mi se da je malo pristupačnija možda u tom nekom smislu, bliže je, veći je miks. Jest. Jednostavno ono, San Francisco koliko god bio impresivan. Daleko. Preskupo je i predaleko je. Branko, hvala ti. Nadam se da ti je bilo interesantno. Siguran sam da je ljudima bilo interesantno. Vidjet ćemo koliko ćete ljudi sad smarati sa rešenjima za to kako se šta radi. Hvala vam što ste naslušali i gledali. Za sva pitanja, pitaćete vi već njega, ali mislim za sve komentare i pitanja imate za to predviđena mesta na YouTube-u. To bi bilo to za ovu nedelju. Mi se vidimo ponovo naredne.